Ok, evo ga, gde ste fanovi? Sad ćemo da maknemo. Pa bi trebalo da se vidi kad mu reklamo jedan full screen. Ok, neko ovo stoji, prvo ćemo malo popričamo, se malo skupite, ako skontate šta radite, možda svi ne znaju, koliko nas ima. Ima nas dosta, 67 ekstra. Mislim da laže ova Twitch aplikacija. Da, ovo nisam namestio, mogu bi da stavim, čekaj, čekaj, čekaj. Da ću moći ovome da namestim, vratno neću. Kakvi su sad ovo vindovi gluposti, ovo ćemo stavimo ovako. Sada ovo malo ste vidjeti, malo ružno izgleda, ali će biti ok za par sekundi, sam da ga nađu. Nije to to. Ovako. Ljubože, šta se ovo zapuca ovako? Ovo mi je najgore, ovo mi treba 200 godina da urađem. Nećemo ga staviti, samo ću ga vama negdje. Uvidi ovo gore, se vidi sranje. Ne vredi, ne možeš početi stream pre 15 minuta priprema blok. Šta je se, pokvarilo se sve. Ajde, vamo su kamere s leve strane, ali tako i treba dodamo još jedan. Ovo je alert box, njega ćemo da dodamo. Hoćemo samo da spustimo, ostalo je ok, ali tako i bojica, op. Dobre, evo ćemo stavimo vamo preko, ekstra. Dobre, ajde sad da vidimo. Gde ste bre fanovi, šta radite? Rofalo možeš li me da dotinu lovu, sad su prestali mene da dodaju, sad dodaju Rofla i Miku, a neka malo, nek vide. Nek vide malo kako je. Pripremaj se prije streama, stream je počeo u 10 do 9, ja sam se pripremao, ali ne moš. Svaka cena zahteva posebnu pripremu. Nemoj Omeglide invaziju, bit će invazija, ali drugi stream. Znači sve isti dan, danas Omegle, sledeći put invazija, pa onda šta još ima. Kreći moram na futbol u pola 10. Pa ti već ideš, brate. Ti si otišao. Kak je to futbol u pola 10? Futbol si ide preko dana. Dodajte svi Rofla u Lolo. Kad će Worlds? 1. oktobra. Češ li kad doći u Banja Luku? Valjda hoću. Može, pozdrav za mene. Večeras ne pozdravljam, večeras možete sami sebe da pozdravite u Omegleu. Tako da nema pozdrava večeras. Šta se kuca na Omegle, Supreme Nexus? Ovako ko što sam ja ovde ukucao na ekranu, vidi se ovaj da piše. Pozdravi Županje, ajde Županju moram da pozdravim, ali nema više pozdrava. Kad će prognoza za Worlds? Do vikend verovatno će, najverovatnije. Evo ga uništiše Rofla jednog. Čitam chat na telefonu, pa zato malo blenem dole. Kad je kraj sezone? Na jesen. Da vredi kupiti Mystery Chest ili Mystery Kings? Ko ima para, baš ga briga šta će kupi. Ako nemaš para, onda ne vredi ništa. Stream počinje sutra u 9. Stream je počeo, brate, ima već 15 minuta. Malo ste slušali muziku, šta? Kad će novi hero iz sledeći patch? Kad ćeš da snimiš challenge? Narednih par dana. Imam sad dosta klipova isplaniranih, tako da će izaći. Za nedelju dana najkasnije. Češ doći u Gradišku? O, brate, gde sve treba da dođem? Daj free skin, ne da. Kad će najveći heroj peča? Sad uskoro i to treba da snimim. Ne mogu toliko klipova ima da snimim, da ceo dan se i da snimim, ne bi nas snimao dovoljno. A zamislite bi izbacivo 5 klipova dnevno, nikome ne bi gledao. Eno ga je sve opet smara, vidi izbacio 5 klipova, koji seljak. Hvala, napravi pijanku za 30 subova, bit će pijanka, bit će čaj, kafa, sokić, za neće bit čak ni kafe, samo sok i čaj, možete čaj da pijete. Tako da ćete se napijete sok ako nikad. Če dođeš nekad u NG, ne znam šta je NG, Novi Grad. Sad se kurži s telefonom i ne baš. Kad će Overwatch ovog mjeseca ili sledećeg treba beta da krene?
To će biti kako gledaš TV na Vrlci, to će biti, eto šta je klipova, bok ti. Kako da doniram, dajte mu neko link, postani premium. Zašto kačiš reklamu za boostovanje, zašto da ne? Kod me plaćaju ljudi. Ti ne moraš da platiš to, ja stoji reklama, ti ne moraš da klikneš. Ne moraš da potrošiš pare. Će biti domaći sok ili kupovni? Ne imam domaćeg, tako da će mora biti kupovni, žao mi je. Da imam domaći, dono bi domaćih. Gledaš li Real Athletic Bilbao? Ne gledam. Kako popraviti kameru? Odneseš je u servis i oni ti popravi. Kad će nova izolacija? Sutra. Open, Overwatch ide closed beta. Neće open beta biti skoro. Jel mrziš crnce? Tamam posla. Crnci su naši prijatelji. Ja sad ne smem da igra ranked. Ne smem stvarno. Provalio me. Šta miša i jungle? Ta za sprnju je dobar. Pa? Majstor Mika je postao SN fan. A, Miko vidi ga, napao sam Mika. Moje Mika lepko slika. Hvala Miko. Živ bio, zahvaljujem ti Twitch. Jesi gledao novi Maze Runner? Nisam gledao ni stari, nažalost. Kako da ti doniram? Dajte mu link, brate. Ukucaš premium pa izađe link ili ispod streama imaš. Ustani da vidim majicu. Pa je sad majica standardna, nema šta da se tu krije nešto. Supreme Nexus, mogao si da kupiš da si bio pametan. Kad ćeš igrati Hearthstone na streamu? Nekad kad mi bude dosadno. Će biti kobasice i meza, pa ako doneste bit će. Ja sad nemam baš da se rasipam. Ako imate neke meze, soka i to možete donesti. Mika ili Rofl? Teško pitanje. Šta očekuješ u nove sezoni Arovač? Očekujem Konstantina. Hoće biti pečenja bar, ako doneseš bit će jednog vola. Ti obezbedi vola, ja ću obezbediti pečenje, eto. Ja ispečem, ti doneseš. Pola pola, bratski. Kad ćeš doći u Bosnu? Već sam bio, bio sam u Tuzli lepo, što nisi došao da me vidiš, baš si cigan. Rofl. Rofl trola. Bar nije spam. Nemojte spamojte večeras. Ena ili Rofl? Ena. To je definitivno lako odgovoriti. Jel planiraš da igraš WoW nikad više? Ko će pobediti na Vrlcu? Ili Kinezi ili Koreanci? Mada verovatnije Koreanci. Eto ga Mika, on kao radi na poslu. Miko, piši tekst za neki rap battle, neku pesmu da napravimo. Miko, Mika, Lenčuga. Kad ćeš u Žabalj? Bio sam pre neki dan. Što nisi bio na Roštiljadu? Gde je bila Roštiljada? Ideš na Infogamer, ne znam, nemam pojma. Zatvorene su granice, sve i da hoću ne mogu. Kako napreduje YouTube zarada, opala je za neki 15 dolara. Tako da i nazaduje, ne napreduje. Koliko si platio fon? Davno sam ga kupio, sad ne znam koliko košta. Si bio u Somboru? Nisam. Da će biti sira ili zovemo jacera, neće biti ni sira, osim ako ne doneseš. Jel pečeš paprike za ajvar? Ne pravim ajvar, ne valim ajvar. Ni paprike. Hoćeš početi? Pa počeo sam, brate, već. Sad ćemo malo se družimo na Megle. Ajde, zvezde Gramna, kakav o Megle. Šta smo radili na zvezdama Gramna? Neko, ljudi su pravili svoj video, jel tako? Ne, šta je bilo na zvezdama Gramna?
Ja ne mogu da setim, bok, nekoga je to davno bilo, to je bilo pre 2 godine. Šta smo radili na zvezdama Gramna? Šta su ljudi pravili, jel video? Ma jeste video ga na DB-a. Aj, ko se seća, ko me je pratio tad, šta smo radili za zvezde Gramna? To bi mogli da ponovimo, ladno, brate. Pa u Leskovac, ma gde je Leskovac, gde sam ja, brate? Pevali smo. Nismo pevali za zvezde Gramna. Ne verujem da smo pevali. Ajde više počni. Počeo sam, šta da počnem? Da nisi rekao da snimaš jednu godinu? Godinu i po, ali streamujem od oktobra meseca. Jel možda doniraš sa PaySafe kardom? Možeš, pošalji kod od PaySafe karda na Facebook stranicu Supreme Nexus, ja ću ti odgovoriti pa ćemo srediti sve. Ali neću večeras nego sutra. Karaoke su bile. Kakve su karaoke? Nisu bile karaoke. Niko ne zna šta su bile zvezde Gramna. Obećao si stream invaziju, bit će invazija. Ali neće biti večeras. Madlife ili Bunny Fufu. Za zvezde Gramna pevao si u sebi. Ne, lupajte, to je bio karaoke, valjda. Večeras neće biti nikakvih kastama, niti ću igrati bilo kakve igrice, večeras se družimo na Maglov. Odgovorim još na koje pitanje i cepamo. Zašto Krs ne prima youtubere iz Bosne? Zato nisam čuo da ne prima. Prima iz celog sveta. Možda nemaš dovoljan broj subscribera. Si gledao One Piece? Nisam. Će biti neki skup, bit će za 20 dana. Moram da spavam, ajde. Sve nešto se mora, baže. Ajde, idemo se družimo. Znači, treba da dođete na Omegle. Kakve oporuke dobijem, ništa bitno. Treba da dođete na Omegle, znači omegle.com ili kako bi stranci to rekli, Omegle. Znači, nije Omegle, već je Omegle. I ukucate ovde Supreme Nexus. I onda klikite na video. Znači, neću da chatujem, neću čitati tekst, znači ignorišem chat. Ako vas nema, ako se ne pojavite, mi pičimo dalje, brate. Tam nisi ja došao da chatujem, to s vama, to možete pitati pitanja na Twitchu. Znači, ako imate kameru, lepo mikrofon da pričate, a ne ono kao vidite se, nema mikrofon, ne mogu da pričam sa vama. Znači, hoću da pričam sa fanima, se vidim. Ko ne progovori posle 10 sekundi, idemo dalje. I recimo, ajde 2 minuta sa svakim ću popričati, ajde, ono, malo, ako se baš razreže priča, može i više. Sad da stigne malo više ljudi. Tako da, idemo za 3, 2, 1, opa. Šta mi kaže ovo, dozvolim kameru. Halo, halo. Se ne vidim. Nije off, on. Mute. Da, ja ne vidim se, bok te. Je li ovo zapucalo ili šta se dešava? Mikrofon. Dobro, Logitech, jednu kameru imam. Zašto neće mi se pusti kamera? Ja, bre. Ne mi je kamera. Nešto se ovo bode, nešto se ovde zapucalo. Gde mi je onaj program moj glupi? Gde mi je on? Koristi kameru, da, zato se ne vidi. Moramo da isključimo ovde kameru da bi se ovde videla. Ajde, probat ćemo opet, sad je njemu zabolo ili meni zabolo. Kako se ono ide dalje? Dalje. Ajde, vidimo, sad će valjda da radi. Halo? Da. Rofle, jel me vidiš? Ne vidim. Ne mogu da verujem, baš na rofla da mi zapuca. Čekaj, imam i ja kapu, stani. Ja imam kapu, jel me ne vidiš? Jao, bre. Rip, šta je ovo se dešava? Čekaj, promenim scenu, pa onda. Idem ponovo da učitam. Evo ti vidite, ćeš me ti na kratko na streamu da viš da ja imam kapu. Čisto sam zbog tebe obukao kapu, ali ajde, ostani, morat ću da izgasim sajt. Pa opet da probamo. A, majku mu njegovu, šta mi neće. Omegle, ajde, Omegle. Se zapucalo. Koristi kameru, ne koristi ništa, brate. Ništa, brate, ne koristi. Ja ću pričam s fanovima, ovim i nadeju. Rofl namestio, a? Koji cigan, Rofl?
Vidi, neće da mi video selektuje. Zašto neće video? Loading, a, ajde, loaduje se, evo ga. Unmoderate section, može. Evo me, tu sam, jeee! Smanji stream, čoveče, odzvanja. Smanji stream. Smanji stream, odzvanja. Ajde, jesi smanjio? Nisi smanjio, brate. Ja sam. Nosi. Pa čujem sam sebe, bok te. Ajde, ja ću da smanjim, evo. Čekaj onda, verovatno. Negde odzvanja. Eno, čujem se tri put, brate, jel to parovi ili SN odzvanja? Šta odzvanja? Čak sad ću slušati. Ajde, brate, mutuj stream. Slušaš mene? Ako si SN? Ej, gde si bre? Evo me. Ajde, predstavi se. Nosi sluške, a vamo zvučnici deru stream, a? Pa nije, nego igram LOL. Ma jeste sad. Pa šta si na mailovi tamo, gubiš ranked. Garanta on igra LOL i priča sa SN-om, a? Ne igra ranked, igram s drugom. Onda dobro, onda možda izgubiš, nema veze. Pa da. Ajde, predstavi se, čujem malo kosi ovo ono, znaj devojčice. Ja sam Luka Ševića. Ajde, ponovi još jednom. Ja sam Luka Ševića. Oni Luka. Mundo, što je igruško, ste me trolovali, jebem s uglavom. Odakle si? Nisi rekao odakle si. Ovo što pričam. Ja tebe slabo čujem, jako, molim te pričaj u mikrofon. A nemam laptop. Ne laptop, mikrofon je na sluškama, jeli, ovde vidi kako ja ovo se savijem i ono se glasnije čuje. Pa šta ti radiš? Na kompjuteru igraš, a laptopu pričaš, a? Pa da. Onda vamo, pružiš vamo malo glavu ka laptopu, a kad pričaš. Pa da. E, dobro. Ja nisam čuo opet odakle si, ajde. Iz Oslićeva. Iz Oslićeva? Ostojićevo. Oslićevo, to po onoj ribi, jeli? zezam te, ajde. Koliko pratiš SN-a već? A, evo. A, ne pratim te od početka, ali tu negde. Tu negde od pretprošlog videa. Šta? Od pretprošlog videa. Jeste, pa da. Koji si prvi video gledao? Pogledao sam sve klipove. Koji si prvi gledao? Prvi. Šta si prvo video, stream ili YouTube? Nije, stream nisam prvo, sigurno. Postri ko još gleda stream, to samo budale. Za Kumku, ja mislim da sam prvo video. Ovo, pa ti si stari fan onda, bok te. Jel ne si naučio šta je Kumku ako desena, a? Jesam. Neće ti pade na pamet da mi šalješ u paketu neku Kumku, neće, a? Neće, nemoj, molim te. Ja ako budem slavo, bit će neka arapska slava, sigurno. Kako ti, kako bude dono pošta, samo će donese u kontejnera, či nema. pa nek puca tamo, nek pršti. Jel imaš nekog da pozdraviš ili nešto, poručiš SN-u? Imam da pozdravim Koleta. Aha, ko je Kole? A ne znam, nek smarač. Ajde, ne znam, rekao smo i njega pozdravili. Jel imaš neko pitanje ti za mene? E, ja sam zadovoljan, skroz. Zadovoljan si, ja, e, to je dovoljno kad čujem, da si ti zadovoljan. E, pa da. To mi je najmilije. Pa da. Jel imaš neke reči za kraj, hoćeš fanove moje da pozdraviš? Hoću da ih pozdravim da kažem da su šupci. Kaže se cigani, nećemo te vulgarne reči. Cigani, je. Eto, može tako. Eto, hvala ti što se javio. Pobedi tamo partiju za SN-a, kad pobediš napiši, ja sam pobedio za SN-a. Eto, hvala ti puno, vidimo se, ćao. I mogu bi češće da praviš ova druženja ovako mene. Pa ja slabo dobijam te subscribere, ja kontram na svaki 5000, da mi ljudi to se oduži na po pola godine. Pa ajde, možda vidjet ćemo nešto, a? Pa pravit ćemo i lažne kaunte, ne mora to. Ma, dobro onda, dogovoreno, eto. Biće češće, biće na svaki 1000. Jel može tako? Može. Svaki mesec, eto, dogovorili smo se. Ajde, bud dobar. Ćao. Da me ne pljuju ovi gle, koliko ovi priče. Flamuju tamo, sad će da report radi, a? Kad dobiješ restrikcije. Ajde, čujemo se, ćao. Aj, ćao. Ajmo dalje. Halo, halo. Alo, se. Zdravo, zdravo, čujem te. Ajde, ajde, nešto malo kamera zapucava, nešto mi se blinkuje, šta se dešava? To skidaš nešto s torrenta, neki film ili igricu, a? Novi mod za Minecraft. A, Minecraft, to bo znam da igra Minecraft. Ajde, predstavi se dok namještaš. Stefan Janović iz Crne Gore. O, iz Crne Gore, jel me ima i tamo, a? Ima, gledajte. Vama su uveli internet tamo, nešto sam čuo da niste imali do skoro.
Ma ja, tebi smo uđutele. Koliko ti pratiš SN-a? Žilava buba, ja mislim. Žilava buba? O, pa to je skoro prvi video, bok te, je li moguće? Da, to mi je omiljen. Ouu, žilava buba, hoće doći da je žilava buba do 100.000, šta kažeš ti? Opusti, više, 200. I više, 200? Ouu. Ima dobri fanova. Ne znam ja baš da će 200, ali 100 valjda hoće. Šta ti se sviđa kod SN-a najviše, šta voliš da gledaš? Ili stream, ili vide neke, ili... Ili samo dođeš SN-a da zajebavaš? Stream. Stream, a? Koji ti je omiljeni stream bio? A nemam puno. Nemam, ko pamti te streamove, a ima i puno bre, deda, deda pamtim. Puno. Hoćeš ti nekog da pozdraviš? Hoću, pozdravljam Milošinovića i Stankovića. I Stankovića i Milošinovića, šta sto neki, neki krimosi, neke bande, a? Da, vi Crnogorci ste opasni tamo, radi šverc. Sve. Hoćeš mene nešto da pitaš možda? A, nemam šta. Nemam šta, na, da SN sve kaže na streamu, nemam šta se pita. A? Jel mi bolje sa Timo Hetom ili da ga skinem? Aj, sam lepši ovako, vidi kakav sam momčina, gledaj. Bolje tako, skinem. Bolje ovako, a? Ajde stavit ćemo na rame ovu kapicu. Da znaju da sam SN. Ako neko bude, ja ću da stavim na glavu, i kakav sam lepi. Ništa, hvala ti puno što se javio, budi mi dobar. Nastavlja pratiš SN-a, znaš šta valja. Sa srećom, pa do 200.000. Hvala lepo, bit će valjda, bit će, polako. Ajde, čas. Ajde, što mi je dobra frizurica, bog te. Ovdje sam kod frizerke bio, gledaj ovo. Sam se picno. Dobro veče. Ovaj se ne čuje, jesam ja rekao mora mikrofon da se ima, šta? Šta se dešava, alo, kaži nešto. Ne priča ovaj, a? Kaži nešto! Ne čujem te! No sound! Ne čujem ništa, spade mi kapa, ja. Jesi to rekao nešto? Kaži sad nešto, nešto se izda čuje, ali se ne čuje skroz. Ništa, ajde, nema veze, ajde, hvala ti što se javio, ćao! Moram nekako da vežem kapu. Dobro veče! Ćao, zdravo! Zdravo, mladi gospodine, predstavi se! Jao, i tebi nešto mikrofon ne radi. Šta mi je s mikrofonima? Bog te, ništa te ne čujem. Gdje je mikrofon? Je li na sluškama ili je dole negde? Da se sagnemo. Kod kamere, onda priđemo kameri. Tako, da te čujem bar nešto. Evo, ja ću pojačam malo zvučnike. Predstavi se! Aleksandar, odakle je Aleksandre? Iz? Jagodine. Jagodine? O, jagodinac. Ideš u akvapark ili zatvorio akvapark, a? Išao si, ja bio si preko leta. Mene su zvali, kaže SN, kad ćeš da dođeš u akvapark u Jagodinu? Neko, daleko, fanovi, daleko, ne može SN. Ne može jugo dalje od Beograda, hoće se ugasi, stane, pa posle mora peške nazad. Samo do Beograda, nema dalje. Kaži mi, koliko ti već pratiš SN-a, jeli? Pa, nemamo, ja zvuk, nemamo, trebamo, nemamo, nemamo, nemamo. U, polo, pa dobar si, šta si prvo video, neki video ili stream ili šta? Šta si video? Sjajni konj. Sjajni konj? A, taj je dobar video, taj je odličan. Da. Jel ti to i omiljeni video ili imaš neki drugi koji ti je bolji? A, u, taj klip nije toliko popularan, što baš taj, šta ti se tu svidjelo? To je Rašva i sve sam uradio, moram da priznam, to je sve on sam, ja tu ništa nisam radio. On je snimao i zvuk i priču i sve. Može slikaj, ajde.
Svaka čast, volim kad se slikam. Hoćeš nekog da pozdraviš? A zašto niko mamu ne pozdravlja? Ne znaš, kako ne znaš? Niko neće mamu da pozdravi. Neće da mi da pare za majicu. Onda nećemo da je pozdravimo, onda ne može. Važi, hoćeš, imaš pitanje neko za Esena? Ja ništa nisam čuo. Pravit ćemo se da sam čuo i reći ću da, bit će, hoće. Da, bit će. Sada sam na opačke stavio kapu, bože, vidi ako si seljak. Bit će, hvala na pitanju, bit će, sve ćemo sredimo. Hvala ti lepo što se javio, ćao. Ajmo dalje. Sad Roflav nećemo uključiti ponovo, jednog smo ga ubacili, šta je nešto crno? Mrak, požići nas mrak, ja se plašim mrak. Alo? Gde si? Pričaj, ne čujem te. Šta vam je s mikrofonima? Testirajte to, brate, ništa ne čujem. Šta, nema mikrofon? Video sam na slušalicama mikrofon. E, tako pričaj, brate. Predstavi se, ajde. Ajde, nemoj da mlatiš mikrofonom, nije to igračka, brate, već držiš pa pričaj da te čujem. Iz Obrenovca, nisam čuo ime, nešto, Đorđević. Đorđe, ma viš, vidi sad ti mikrofon, vamo, brate, izgleda malo smešno kad ga mlatiš ovako po ustima, svaš će ljudi pomisliti, nemoj tako, držiš ga lepo. Koliko ti pratiš već SN-a, jeli? Ništa, ovaj mene ne sluša, on samo svoje pera, ništa, mikrofon mora da se prinese, ne čujem te. Ili namesti tamo u podešavanjima onaj noise manja, sad ne vredi to da nameštaš, ništa ne čujem, brate. On uzo i mlati ga po ustima, ne? Ne da li se to tako, to je mikrofon. Ne čuje se, ne čuje. Sad nisam jedan gluv, evo zvuči, on prekinu. Ne radi mikrofon, ej, evi. Moram sad da smanjim da mi se neko ne prodere tamo. On uzo i mlatara po ustima, bok te, kao da će ga pojede. Alo? Pa neki mrak, alo? Jel ti radi mikrofon, kaži nešto? Radi, tako brate, da vam radi mikrofon. Gde si, ko si, šta si, odakle si, predstavi se. Šta je smešno, pitao sam te da se predstaviš, šta se smeš, nije tu ništa smešno. Ili jesam smešan, jesam smešan zbog kape, da skinem kapu. Imaš istu, a? Smeš se što si vidio SN-a, kao ja vidi, ugotio sam ovo budalo. Ajde, predstavi se. Ništa, ja sam Lazar iz Beograda. Kako da tako pričate, brate, kao da ste ispred devojke, pa se malo ustrali, brate. Kaži lepo, ja sam Lazar. Odatle dolazim, nešto sve si skupili, sve nešto miševi. Šta je to? Ajde, glasnije malo, ajde, sam pokaži da možeš, ajde. Šta da pokažem? Šta da pokažem? Pa ništa, te rečujem, moram, brate, ja se trudim da bi te čuo, brate. Treba pričamo normalno. Vidi ovi vamo kako spamuju, brate, sve galam i sve. Evo neki oglasi na streamu. Koliko pratiš ti već SN-a? Vidi ga, nagio, sam samo što nije zaspo, jel ti se spava, a? Jel prošlo vreme za spavanje? Ili ustaješ rano u školu, a? Zaspo, naslonio se, ništa. Ajde malo živnije, ajde, ne pričaš svaki dan s SN-om. Imaš nešto da me pitaš? Nemam ništa, e, goni se SM, smaraš, mani me. Ćeš da pozdraviš nekog, mamo možda? Brata. Brata, a može brata, ajde ako je za brata. Eto, pozdrav za brata. Eto, hvala ti što se javio, valjda ćeš se probuditi sledeći put kad budeš pričao sa SM-om, ne tako sam pospa nešto. Si spavao pa si ustao? Pa, vidio sam trening. Ili si izgubio ranked pa se sad iznervirao malo, a? Upao u bronzu.
Sve lađe potonule odmah, a? Hvala ti što se javio, ćao. Nemojte biti smori, vidite, živnite malo, nema veze što ste bronza. Ovaj dečko mi je poznat, ovog znam, momka. Zdravo, zdravo. O, zdravo. Ti si mi poznat, momak, jel tako? Mi smo se vidjeli već negde, a? Ja i ti, jel? Da, da. Ova, ja sam pa vidjeli smo se na Next Fest. Da, da, u Tuzli, prepoznao sam te odmah. Tebe ne treba puno da pita, mi smo stari znanci, a? Pa ja znam, sam bio volonter na... Da, da, bio volonter tamo, pomagao SN-u. Bio si dobar, mamak, svaka čast, dobar si volonter bio. Hoćeš i sljedeće godine da volontiraš? Pa, vjerovatno ako bude. Ako bude, valjda će biti. Sad ima onaj film festival, jel volontiraš i tamo? Bio je već. Već je prošao, a? Kako je bilo, bilo mase? Ili bilo više na Nexusu? Nisam bio volontir, ali nekako, bio sam onako gledao jedan dan. Jel bilo više ljudi nego na Nexusu? Pa ja mislim da, ne znam, sam bio samo kod nas u kinu ovdje, pošto je bilo na više mjesta, a ovo je bilo samo u hotelu. Bili neki youtuber iz Bosne, eto. Jel da? Fino, fino. Šta ima kod tebe? Šta ima novo od Nexusa? Ništa nije se promijenilo. Što ste mi svi nešto smoreni, brate, svi se podbočili, brate, naslonili se. Jel previše kasno, da ja ovo radim ranije, a negde u 6-7, a, kad ste još? Nije, nije, nego, onako, dosadno. Dosadno, a, jel i ti igraš ranked? A igrao sam ja, valao presto, ono, zbog onog uđen, i odmah mi top, svađaju se ko će gdje. Jel izgleda lajkuješ tamo neke devojčice po fejsu, im ja sličice se samo smenjuju, a? A, vidi kako provali, ja sve vama što vi radite, ja. Kasne malo slike sletovanja, pa moramo da se izlajkuju sve. Jel imaš pitanje ti neko za mene? Jel, dolaziš ti sljedeće godine ako bude? Pa ne znam, ima još dosta do toga, brate. Ja sam čuo nešto da će biti rano u aprilu, pa ćemo vidjeti. Ako ne budem radio ništa, što da ne. Bilo mi je lepo ove godine u Tuzli, stvarno, moram da priznam. Jako lepa Tuzla. Jako lep grad. I lepi ljudi, brate, svi ste dobri, pozitivni, veseli, baš mi je bilo lepo. Dobro, pa i nama je bilo, ali bilo je baš puno ljudi, ono. Jeste, bilo je baš gužva. Baš mislim da će toliko biti guranje tu da se slikaju, da. Ja, šta će, deca, svi bi da se slikaju. Hoćeš da pozdraviš nekog? Nemam koga. Nemam koga, kako moguće da nemaš nikog da pozdraviš? Pozdravam mog druga Arneva, ti ga znaš isto u sliku. Znam ga, vidjeli smo se i sa njim, da. Eto, viš da imaš nekog da pozdraviš? I još jednog druga, najbolji. Aha, eto, sad još neki drug, sad ga greje da nabraja da pozdravlja, nećemo do sutra završiti, a? Eto, hvala ti puno što se javio, hvala ti što si mi, da kažem, bio dobar domaćin u Tuzli, stvarno si lik. Hvala ti puno. Vidimo se. Ajde, čujemo se. Ćao se. Ćao. Šta se to mi iku pitaju na četu, kada se ne odgovara? Halo, halo. Gde si, bre? Pozdrav. I kako on raspoložen odmah, gde si, sve, odmah, sve, tako se priča sa SN-om, brate. Nema vi svira što se podbočili, sve što nisu zaspali, brate. Ajde, predstavi se. Ja sam Luka. Ajde malo glasnije, nisam čuo. Luka. I odakle si Luka? Odakle? Nemoj mi pisati, kaži lepo. Zaprešić. Gde je to? Nemoj mi pisati, kaži, brate. U Hrvatskoj. Ma sažeš lepo u Hrvatskoj, brate. A, tata mi tu, a? Nemoj da me vidi da pričam s nekim bradatim čovekom, pomiće svašta, a? Čekaj, stavit ću ovu kapu, onda izgledam bezazleno. Čekaj, ovako. Sad uopšte ne izgledam kao terorista. Sad sam dobar. Ne da tata da priča strancima, a i ne treba, ja imam svašta na internetu, šta je ovo, i opet oglad se neke ostavlje. Zoni Q, ovu vidi Zoni Q što se otvorila, ovu, hvala lepo Zoni Q. Hvala lepo. Morat ću da sratim nekad kod tebe. Sad ne znam da li troluje neko ili je stvarno Zoni Q, ali proverit ćemo.
Ja sad izvini vamo, ja bi se neki oglas ponovno prodajem krmače neke nešto, ono haos kod desena. Će biti skup u Hrvatskoj, bit će Infogamer, sad da li ću da idem, ne znam, još nije ništa 100% sigurno, ali ako bude prilike ja ću da dođem. I prošle godine sam bio. Si bio prošle godine ti na Infogameru? Nisi. Ćeš da pozdraviš nekog? Zvonik je došla zbog Mike. Ne verujem da je prava, garant neko trolo, ja? Možeš slikati pa staviti na face, bit će video, brate, pa ćeš moći da se vidiš kakve slike. Slike su tako iz 2000-te, ovo je 2015-ta, brate, ima video. Hvala ti što se javio, čujemo se, čas. I tebi Miku pozdravlja, opa sam Mika, bok te vidiš šta je fanova na vatu. Halo, halo! E, sin! Zdravo, zdravo! Šta radiš, sene? Evo, brate, pričam s fanovima, kao što vidiš. Šta ti radiš? Pa ništa, evo, sat vremena te čekam. Sat vremena me čekaš, a ja streamujem tek pola sata, kako je moguće? Pa, još u 10 do 9. Da zauzme mesto, a? Da. Mesto ispred streama, da neko ne uleti. Ajde, predstavi se. Pa, ja sam Miša iz Leskovca. Iz Leskovca, ovo i Leskovčani ste uvek raspoloženi, dobro, vidim ja. Naravno. Jelo se roštilja, sad 3 mjeseca ima, samo da pevaju, a? Da. Kako da. Je bilo na roštiljadi, viču fanovi dođi, jesen, ja ne mogu daleko Leskovac, zbog te. Moj jugo samo do Beograda ide, ne može dalje. Pa, lepo je bilo, mogu ti priznam. To. Lepo je bilo, šta bude tamo od, da se jede od mesa, da čujem? Pa, rošti, pljeskovice, ćevapi, tako to. Nema neke slanine, brate, daj nešto što znede svaki da mućkalice, tako, brate, šta još ima? Pa, ne znam... Šta je specijalitet onako, šta baš bude dobro? Pa, pljeskavice uglavnom. Pljeskavica, ajde, može nešto i bolje od pljeskavice, majko, šta onda još ima dobro? To ne slaninice, lepo kad bude onako pečena hrska. Paprike. Paprike, paprike ne volim, kaže meso, šta će od paprike? Paprike ima uvijek. Ko još vidio vajde od paprike, vrate moj, samo meso. Da, da. Koliko ti pratiš SN-a, kako si čuo za mene uopšte? Pa, čuo sam te, pošto... Znam, objavljaju su ljudi na Facebooku i to. Ali pratim te dugo, možda godinu dana. O, ti si dobar. Kako, šta si čuo, šta si prvo vidio? Odkud to uopšte dođeš da gledaš mene? Pa, u vezi League of Legends-e. Jel da, trebali neki... Trebali su mi savjet i to. Aha, neki video za LoL, lepo, lepo. Jel ti pomoglo išta ili da, si ostao u bronzi za uvek? Da, da, da. Pa sad sam platina. Dobro. Sad si... O, bravo, bravo, jedan aplauz, bravo. Ne samo da ćeš dobiti skin, nego ćeš dobiti onaj okvir da se kurčiš, ikonicu i sve. Pff, glavni si. Da, da, da. Bićeš verovatno veća liga za SN ove sezone. A, sumno, sumno. Teško je. Teško je, a zajazdo to, da je. Češ da pozdraviš nekog? Pa, pozdravio bi mog drugara Mihajla. Mihajla, svi pozdravim neke drugare, niko neće mamu da pozdravi. Jel tvoja mama gleda SN-a? Ne, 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 ona ne? Se ne bavi to. Ne bavi se ne. Time, a? Ja sam čuo da mame ne. Vole da gledaju, sad ja moram da pitam, ja ne znam. Ne, ne. Ne, a? Dobro, ajde, ajde, vidi da bude ne, ajde, nema veze. Hvala ti puno što se javio, živ bio. Živ bio. Možda se vidimo na roštiljadi sledeće godine, ako bude prilike, morat ću jednom da dođe, morat ću. Na mućkalicu. Ćao! Ćao! Idemo dalje. Ćale mi ne da na omegle, razmišljam da se ubijem. Nemoj da se ubiješ, bit ćemo još na omegle. Ćao! Kaži nešto! Ništa vas ne čujem. A, čao, čao, tako brate, kaži nešto! Evo, drugi put se srećemo. Drugi put se srećemo, vidim ja ti si pazar, ja sam se videli negde, a? Ne, bila na stream prošle godine, ali ne. Nema veze, ma ko još gleda, gde je bilo, bitno smo se vidjeli. Ajde, predstavi se za u širu masu ako te gleda. Neko poznat ja možda da znam. Ja sam Ale Muradbašić iz Crne Gore, živim u gradu Bjelopolje. U gradu Bjelopolje, nije to selo neko, nije? Nije, nije, nije. Nije, a ne, diraj mi Belo Polje. Ne, diraj mi grad, a? Koliko pratiš ti je Šena? Reče da smo se vidjeli na streamu iz godinu dana, znači ti su stari fan, a? Jes, tako. Koji ti je omiljeni video?
Verovatno onaj u kom sam ja. U kom si ti? Isto u Megleu, a? Jest. Taj ti je omiljeni. Koliko je to bilo? 20.000 ili 10.000? 20.000. 20.000, da, da, boh te, davno je to bilo. Ima jedno, koliko ima jedno, godinu dana sigurno, a? Verovatno. Evo, posle toga, jeli, nemoj sad da bude onaj koji sam ja, taj neki koji je zanimljiv možda, jeli dobar, neki poučan. Kako? Neki poučan video, nešto se svidelo, ili možda neki zanimljiv, neki smešan, nemoj sad taj gde si ti. Ima dosti sad. Ima dosta, veliš, a sve sam gledao, ne znam, sad me pitaš. Hoćeš da pitaš ti Jesena nešto? Ne. Neću ništa, ne, beži Jesen, goni se. Hoćeš da pozdraviš nekog? Samo pitanje, možemo da se slika? Može, slika, evo, ja volim da se slika, može. Hoćeš ovako u refazonu, a? Može. Može, ajde, slikaj, jel slikaš? Jesi u slika? A vi crnogorci, spori. Jel su slika? Jesam. Jesi, bravo, svaka čast. Hvala ti puno što se javio, eto, možda budeš i u drugom delu, možda budeš u dva klipa kod SN-a, a? Nikad se ne zna. Slikao si, svaka čast. Ajde, vidimo se, budi mi dobar. Nikad. Nešto Mika ili reku nikad? Što se ovi toliko smeju, bok te. Moram ja da pročitam, oći ja se smijem. Da, ništa bitno. Halo! Halo. Zdravo, zdravo, dobroveče gospodine mladi. Dobroveče, dobre. Kako si, šta ima? Super, ne. Super, ma tamo, ali kaže super odmah, ne, ali to su možda i zaspali, vrate. Predstavi se, ajde, čuju ljudi. Martin sam. Marko iz? Martin iz Niša, o, Niš li je, o, stalno me zovu Ešten, kad ćeš u Niš, ja bi došao daleko Niš, ja. Jedino da vi dođete do Beograda pa se nađemo nekako na pola puta, a? Može i to. Može i to, a? Koliko ti pratiš već Jesena? Do dana. I kako je ta poza, brate, kao DJ, jedna slušalica vamo na uvoj, opa, roka je vamo, ide neka mikseta, a, opasan si, boga mi, Martina, opasan. koliko me pratiš, rekao si puno? Mnogo, a koji ti je omiljeni neki video, stream, jel imaš nešto? Svaki. Dovolim takve odgovore, to su ti pravi diplomatski, ima sve, dobro, ne izvedam ništa, svaka čast. Jel imaš onako neki koji bi, kad bi rekao, kad ti kažem, na primjer, sad Suprim Nexus, kog se prvog klipa setiš? Nijednog, ne znam ništa, mani me. Ne znam gde sam, a? A, fanovi, ne pripremite se ništa, brate, ja da pričam se Senom, ja bih spremio neki govor, neku pespicu, imitaciju, nešto, recitovo bi, brate, izađem u video, vi ništa tu, samo, ovo, ono, mora SN da vas zabavlja, bog te. Ili imaš nešto da me pitaš? Pa ne znam šta da te pitam. Ne znam šta da te pitam, a? Hoćeš da pozdraviš nekog? Sve, ne znam. Sve, to, e, to voliš, sve. I mamu pozdravljamo, i tatu, i babu, i dedu, svi, i... Fanove, sve, tako, brate, tako se pozdravlja. Svaka čast. Hvala ti što se javio, ćao. Aj, ćao. Živ bio. Ajmo dalje. Nema nam rofla, sad se rofl pojede, što ne možda dođe da priča sa Senom. Alo? Evo ga opet on. Gde si? Jel utekao tata, pa možda pričaš sad? Mogu. Može, a? Šta ćeš, da kažeš nešto nisi rekao, a? Ajde. Nemam ništa. Pa nemoj tako onda, brate, moraš nešto da se priča, idemo dalje. Ćao. Možeš, ajde. Moraš da se priča, majku moja, se ćuti samo. Spremi neku pesmicu, recitaciju, nešto. Smisli ono, SN streamer od recitujte, imamo tu za se pesmicu, imamo i Vreme za ribu. Tu nema puno da se recituje, ali dobro. Rip rofl, šta bi rofl, nešto puklo? Šta je ovo? Nekog stavio kameru u frižider? Nije. Alo? Jesene. Zdravo, gospodine. Praviš.
Evo, malo pričam s fanovima, šta ti radiš? Pogledaj, isto furam stil ko ti. O, nema šta, znaš šta valja. Da zašto ne sija lampica? Molim lepo, štrediš struju, a? Malo smo pelješili ingato. I ti si opelješi ingato, a? O, svaka čast, brate, to volim da čujem. Ajde, predstavi se, znaju ljudi koji si. Ništa, pa eto, pratim te već ono kad si streamao sa Vlasketom od početka. Pa eto, malo sad ušao da nešto radiš. Ajde, predstavi se da znaju ljudi čisto ko priča. E, pa ne mogu, moram ostati anoniman, inače... Hoćeš da kažeš bar ko si bio na Ingatu? Bio sam... Hidden Talent. Hidden Talent? Ja se nešto ne sećam tebe, boga mi, moram da priznam. E, je piga. Jesmo igrali mi zajedno neke turnire, a? Ne znam, ono, moguće, ne sećam se, bilo je dobro. Ja sam datom visio dan i noć, brate, dok i nisam opelješio, nisam silazio s Ingata. Pamtit ćemo Ingato ceo život, koliko su dobri bili, a? Opremili su nas za 10 godina, naravno neću menjati ni slušalice i tastaturu. Hoćeš nešto da me pitaš? Neću ništa, samo se kada te vidim i ono, hvala ti onda pa. Hvala tebi, brate, što se javio, hoćeš da pozdraviš nekog? Hoću da pozdravim Rofla, eto. Rofla, ovo je lijep pozdrav za Rofla, ne vem da će Rofla obratiti. On voli što ga fanovi vole, on voli da se druži, momak, a nikoga ne voli, pogotovo ne devojke. Ili imaš neki savjet za Rofla kako da nađe neku devojku? Nemam sad za devojku, ali nek nauči prvo da igra kanter. Opasno, ovu jada Rofla nađutit će se na nas, bog te. Hvala ti puno što se javio, čujemo se. Ćao se. Uala, zezaj u Rofla, boh te tvoji. Joj, zeva, si zaspo, nemoj spavati. Šta je, mikrofon ne čuje se. Mikrofon. Evo ga, stavio se. Eto, ajde, rokej. Pa nema ništa da rokaš. Nema ništa da rokaš, aj bar se predstavi onda. Znam da se javim, brate. Predstavi se. Iz Nikšića i to je. Iz Nikšića, ima Crnogorec, a to preko veze upadate, garant, a? Ili ima neko tamo u Megle u radiju Crnoj Gori i onda samo namešta. Mito i korupcija ovde. Da, nema, najgori ste. Sada smo najgori, baš i nismo. Niste, va dobro niste, ima i gori. To je bitno. Koliko... Tamo što sam upo, neko dijete, pojma nema, možda imam 10 godina i sad drži slušalice i sad ovako pokazuju kompjuter, pa mama ovde nema ništa, evo pogledaj, vidi, mogu li, molim te, znaš koliko sam se smijao, kaže mama molim te pogledaj, ovde nema ništa, pusti me da pričam, da. Ja rekao pola, lik neki mali, bilo mi ga žal, jebi ga. Jesi mu rekao nešto, nisi ništa? Pa nisam ništa, nasmijem se i idem dalje. A treba si bar pozdraviti mamu. A sada pozdravljam pa mama da se iznenadi koje pozdravlja pa da izbaci kompjuter kroz prozor, a? E, tako ti što radiš? Ma evo, ništa rekao malo da slavim ovi 30.000 redi da se proslavi, zar ne? Pa je vidio ja uđem sad malo na kompo, ono stream, ovaj Omega, aj rekao da vidim možda me ubodeš. Evo, ubo sam te, brate, ja volim sve da ubodem pomalo. Pa evo, i ja izgledam. Hoćeš da me pitaš nešto? Pa ništa, ono, da te pozdravim, da ti kažem da nastaviš to što radiš i to je to, ništa. Hvala ti lepo, hvala ti ko bratu. Eto, tako je, carina si. Pratim te, još znam ovo za tebe, još nisi ni streamao, brate, na Gramu, ono, i na Skype sam ti imao, nešto smo se čuli, ovo, ono, bez veze, ništa posebno, tako da još od onda, i onda si počeo kao i neku ideju za taj stream. I bukvalno bio sam i moderator na Steamu, ne znam da li se sećaš Maza, čak sam... Sećam se, ti si za Gramna, brate, popularan, seća se, brate. To. Što ne kažeš odmah, kako se neću sećati, brate? Maza, ma da. Banda sa Gramna, rip Gramna. Sećam se ono kad si stavio donacije da mogu da ti doniraju. Pokušao sam da doniram, to jest pokušao sam, stavio sam euro i po i uspjelo je. Sad da li sam imao na karticu, ne znam kako sam imao, ali uspjelo, inače donirao sam ti. O, hvala ti lepo. Ali on bukvalno sam napisao ZZ2Z, čisto da probam, ajde možda... Ja se sećam, znam da si mi bio donirao, sećam se, ispala je ona, jel tako, preko ekran, sećam se, brate. Da. A to je on, ništa samo da ti kažem. Hvala ti stvarno, hvala ti od srca. Kraljina si, znači baš mi je drago što se uključio. E, tako onda, da te ne... Hoćeš da pozdraviš nekog? Ništa, nemam da pozdravim
svi su ekstra, svi su dobri, ti nastavi to što radiš tako. Hvala ti puno, kraljina si, znači, ozbiljno ti kažem. Ajde, laku noć, ćao. Crnogorci moraju da spavaju. Moraju, ceo dan spavaju, pa onda i noć, a? Ajde, ćao. Ta je onaj ki spavao i opet. Naj... Koji cigan, ovo je Mika. Miko ciganine. Samo sti vade, da, da. Okačit ću Miko video sa Jasuom, pa ćemo vidjeti ko je bustan. Halo, halo. Alo, vidimo čelo, čovjeka ne vidimo. Ima li čovjeka iz ovog čela? Nema, ništa. Rip. Zdravo, zdravo. Jesse, ljudina, šta ima? Do, zdravo, otkud tebe, nismo se vidjeli 100 godina. Pa nismo, evo, idi. Hoćeš nešto novo da kažeš ili? A? Imaš nešto novo? Ne, ja ništa. Jesi spremio neku recitaciju? Čekaj, stan sam na te... E, vam. Nemaš nikakvu recitaciju? O, nema. A vidi mene na tvom streamu. Moraš reći nešto, brate, nema. Ajde, čućemo se. Ođe. Kaže, Mika, pre bi kupio Milku i pojao nego ti donirao. Crkni, Miko, crkni. Ćao! Kakav je ovo osmeh neki iskrivlje, kao najk zna, gledao. Ajde, kaži nešto. Čujem te, čujem te, može, predstavi se. Iz... Kovačice? O, Kovačica, Kovačica, opasno selo. Šta mi radiš? Koliko me pratiš već? Ajde, gledaj samo malo da primakneš mikrofon i da se ne treseš toliko kad pričaš, da se čuje. Vido si Rofla, pričao si sa njim, šta kaže Rofl? Ništa, Rofl, smara se, a? Jel ti bacio koji dolar, jel donirao? Dođeš da pričaš s Roflom, on te gađa parama ovako, a? Jel bacio? Nešto, nije ništa. A? Mikrofon moraš primaći u ustima, ništa te ne čujem. Može li slika? Može slika, brate, slika. Evo, ja ću se namestim. Gledaj, evo, čekaj, okrećemo se. Ovako je lepše. Još ću se okrećemo, onako, gledaj, kao pimp. Jesi u slika? Svaka čast, hoćeš da me pitaš nešto? Nećeš, hoćeš da pozdraviš nekog? Da pozdravi, ajde pozdravljaj. Ajde, ćao se. Jel ovo je na... Zdravo, zdravo! Zdravo, Esen! Kako si mi? Odlično, ti? Evo, brate, vrhunski, vrhunski, ko kralj, brate. Brate, svaka čas. Jel da? Evo, znači, ispunili mi se želja, vidio sam te uživo. Vidio si mi uživo? Misliš preko Megle, a? Na to mislim. Uživo, a? Pa da ćemo se vidjeti uživo, dakle si? Nadam se ja, pa evo iz Leskovca sam. Iz Leskovca si? Ja moramo neki dole na jugu Srbije skup da pravimo, ili Leskovac ili Niš, tu vas je najviše. Tu nas ima koliko hoćeš. Ja, imao sam ja neku varijantu da dođem u Niš, ali od tog propalo ništa od tog, tako da ja. Kako se zoveš, kaži? Bogdan iz Leskovca. Jel znaš onog Leskovčanina od malopre? Mislim da znam tipa, išli smo u osnovnu zajedno, ja mislim. Mislim da ga znam, išli smo u osnovnu, a? Pa jel ga znam, jel išao s tobom u osnovnu ili... Vajda? Nije išao sa mnom od... Aaaa, ista generacija, a? Da. A, tako, tako, pa eto sad se upoznate, malo gledate zajedno SN-ove klipove, ono. I odete nekad na limunadu, malo šmeknete neke devojčice, ovo, ono. To kao na foru je mala, bio sam kod SN-a na streamu. Aha, da, da, da. To je isto bolje, možda fora nego ono da sam challenger. Čekaj samo da im šta me spamuju. A ovo ne volim, brate, ovo nije u redu. Nećete me spamovati dok pričam s momkom. Jel imaš ti neko pitanje za mene? Pa ne znam sad šta bi mogo, naprimer, da, šta je bila tvoja inspiracija da počneš YouTube karijeru? Brate, YouTube karijeru, moja inspiracija je bila to da radio sam svašta na streamu, radio preglede LCS-a i gluposti,
I ovaj, ljudi su stalno dolazili i tražili da ja to opet radim, a ja to već radio. I onda rekao, daj okačit ću ovo na YouTube, brate, pa mogu gledaju kad doće. I ja počeo da kačim i to je bila sva moja inspiracija za YouTube, tako da. E, pa ništa, onda želim ti još više uspeha, doguramo do 50 soma. Biće, valjda, biće. I onda posle, kad sam već malo ušao u to, rekao, ajde, mogu ja pravim neke kvalitetnije klipove, brate, i onda došao Rašva i skrenulo je one montaže i sve. I dođe Žilova buba do 100.000, bog te, ali možda veruješ? Brate, veliki uspeh. Veliki, veliki, da, da. Više. Biće, valjda, biće. Na svakom klipu, barem po stotku. Evo, baš pre neki dan sam... Ono, otišao na tvoj YouTube kanal, pogledao sam, ukupno imaš oko 6 miliona i nešto pregleda. 6 miliona i 700 hiljada. Znači, još malo sedmica. Još malo, ba kad dođemo na 10, morat ćemo isto neko slavlje da pravimo. Oho. Sad pravit ću žurku za ovih 30 hiljada, samo vi ste daleko da ćete moći da dođete u Novi Sad, ja, bit će zajebano. Uf, ne znam, ako padne neki mini raspust, ono, možda tad. Ta pa za jedno mesec dana valjda bude nešto, ajde vidjet ću ja da to uklopim neko. Pravio bi ja to sada, znaš, ne imam vremena, ono nešto sam tanak s vremenom, pa. Znam kako ti. Hoćeš da pozdraviš nekog? Evo, aj, da ispunim tvoju želju, pozdravljam mamu. Bra, bra, a on pravi fan, viš ko gleda SN-a, bra, bra. Mamu, tatu, kog još? Tebe, tvoju djevojku. Fala, fala i u njeno ime. Hoćeš moju mamu da pozdraviš, evo pita. Ja pozdravljam i tvoju mamu za SNU. Neka se ne brine, ako treba, samo pozovi mene, ja sam završio taj kurs da demontiram bombe. Oh! Kaže majka, hvala, ima da te pozovemo ako bude problema. Slobodno. Moram samo još jednom, vidio sam jednog dečka, zamolio me ako te vidim na Omegle da te pozdravim, to jest njega da pozdravim, pozdrav za Rofera i zamolio ako ti možeš da ga pozdraviš. Mogu, kako se zove Rofer? Rofer, samo je to napisao. Rofer, dobro, pozdrav za Rofera, valjda ćemo se videti, bajkumo. Moram te pozdravim i ja tebe stvarno si kraljine, znači baš bi lepo bilo pričan s tobom. Nastavi samo tako, samo pozitiva, samo udri na zajebanciju. Ispunio si mi želju, svaka ti želja. I ti si moj, evo, i meni je, verujem, isto drago toliko što ja vidim tebe koliko ti vidiš mene, veruj mi. Hvala ti puno, znači ostani isti, ostani takav pozitivan i sve će biti u redu. Hvala tebi. Hvala ti ko bratu, ajde čujemo se još nekad, valjda ćemo se i vidjeti, morat ću doći u taj Leskovac, majku mu. Nije preko sveta. Ako dođeš, ja sam rekao, častim tebe, Miku, tvoju djevojku i Rofla, i ako ni dovedu djevojke sa Pjeskavica i Apatinsko. Daj mi ti broj telefona da ja tebe zapišem. Pa kad dođemo, lepo. Javi mi se na stranicu, moju SN, pa definitivno kad budem dolazio u Leskovac, zovem te. Znači, ne treba Pljeskavica, častite SN tebe Pljeskavicom, ajde. A, gde to ima? Manje će se SN istrošiti ako časti tebe jednog nego ti česti znaš 16. A Mika je bogataš, on ima 1000 euro platu, može realno i on da nam kupi Pljeskavicu. E, pa dobro ako ti kaže. Je opoštenije tako, ja mislim da jeste. Onaj ko zarađuje, plaća Pljeskavicu. Može. Tako je, dogovorili smo se. Hvala ti puno. Hvala tebi. Ajde, čujemo se, ćao su. Ćao. Opasan, opasni fanovi, nisam ga pitao, jedno 15-ak, 16-ak. Bravo. Mika Ciga, ne iza časti Pljeskavicu, ima časti Mika. Dobro veče. Dobro veče. Ko nam se javlja? Miljan iz Niša. Iz Niša, Ognjen? Miljan iz Niša. Slabo si nešto ti mi tih, evo ja ću pojačati malo i zvučnike, ovaj će biti bolje. Zezame. O, sad je ekstra Miljane, tako brate. Super. Sad je ekstra. Kaži mi, koliko ti pratiš već SN-a? Pa, od kad sam krenuo da igram LoL, možda 2 ili 3 mjeseca. 2 ili 3 mjeseca, pa dobro, nije puno, šta si vidio prvo? Ne igram puno, malo ono igram. Pomalo umereno, malo škola, malo LoL, malo devojčice, a? Pa to, pa... Malo više devojčice, malo manje LOL, tako treba. Može se. Ja, šta si prvo video od mene na YouTube-u, kako to da me gledaš?
Vidio sam na Facebooku neko je lajkovao tvoju stvari i onda sam vidio. Nešto si prokomentarisao, njemu se odgovorio na komentar, onda je meni to izašlo na news feedu. Nisam ni znao što ko si, onda nisam ni znao da imaš YouTube kanal, vidio sam da se baviš nešto lolom. I onda sam vidio našu YouTube i onda sam to gledao. O, pa znovu, morit ću češće komentarišem, ako ću tako dobre fanove da navlačim, može. Pa valjda. Morat ću češće da odgovaram. I šta si posle toga gledao, šta si vidio, si gledao neki klip ili stream ili šta? Gledao sam tutorial ono kako izaći iz bronza, mada nisam bronza. Mada nisam bronza, nema veze, to važi za sve, to je generalno neko bronz mentalitet, nisi u bronzi zato što si loš, već zato što si u glavi malo sjeban. To jest, i gledao sam ono Žilava Buba, i to ono što one vlogove za Baku i to. Aha, to nije toliko popularno, ali eto, drago mi je da si odgledao. Kad si pravio te vlogu, mislim da se tako rano da gledam. Aha, pa da, to je skoro nešto bilo pre par meseci, jeste. E pa da, pre par meseci. Ili imaš neko pitanje za mene, ali te zanima nešto? Stream gledam, realno, je li ideš na e-frag sad, oktobru, Beograd? Na sve, Counter Strike svetsko prvenstvo? Da. Trebao bi da idem, znači, nekih 90%, ja sam cimo, pošto je Panta, naš Pantu, ko je Panta? Da. Vlasni Gramna, on je jako dobar sa likom iz E-Fraga koji organizuje to, pa sam mu tražio one medija propusnice, one kao, pa ću gledati malo da intervjuišem igrače, ovo ono Fanatic, Virtus Pro, ovo ono malo da se ubacim tamo, pa da snimimo nešto, naš, da idem samo da gledam, da napravimo nekog sadržaja za vas, da vi možete nešto da vidite. One ko ne može da ode, malo gleda SNL kanal, ono. Šta miš, kako ti zvuči to, će biti dobro? Pa može sa fanovima. Može, a? Tako da, eto, ja ću otići najverovatnije, pa malo ovo ono, malo i da gledam, malo i da pričam s njima, intervjušem ovo ono, ispratimo taj ceo event, jer je stvarno lepa stvar. Zamisli, svetsko prvenstvo igra se u Srbiji, brate, ko bi rekao? To je super da gledamo i besplatna je karta. Besplatna karta, tako je, ko još nije uzeo karte, možda uzme karte na e-fragovom sajtu, ali tako? Uzme dok su još uvek. Dok ima, pošto uzimaju svi po 5 komada, pošto su džabe, pa onda. Kada viš, pojave se tap karoši ispred, pa kao ajmo karta 200 dinara, ajmo 300, brate, a dobio je džabe, a? E, to nije loše, daš mi ideju to. Sad sam dao ideju. Ja. Ajde, ajde ako zaradiš nešto pa se seti ko ti je dao ideju, brate, pa bar neki procenat mi daš. Dam ti 10%. Može, pošteno. Ja se ne traži puno. Samo da ga se setite, ne mora baš nešto mnogo. Hvala ti lepo, ću da pozdraviš nekog. Važi, hteo sam da pozdravim onog lika, on izgleda spamovo sve, on je Rafis, ne znam kako se zove. Aha. Eto, pozdravljamo ga još jednom, valjda će dobiti SN-a. Eto, carina si, hvala ti puno, vidimo se onda na svetskom prvenstvu u BG-u. Vidimo se tamo. Ćao se. Valjda ću te vidim, važi. Ma, sigurno ćeš me vidjeti, nosit ću SN majicu, bit ću glavni tamo. Kad viš nekog lika i ovako ide 50 ljudi iza njega. E, ja nisam taj, već sam onaj skroz tamo lik pored koga ne stoji niko. E, taj sam. Jel on prekinuo ili nešto puklo? Nešto je crklo, ajde, nema veze. Znači, kad vidite ogromnu gužvu i da se skupili ljudi oko nekog lika, znači taj nisam 100%, već sam onaj kod koga nema niko. Ćao, ćao! Kaži nešto. Dobro veče. Čuli smo pljesak, a ne čujemo kako pričaš. Ajde nešto kaži. Ja sam. To nekog ima u kući, pa ne može da priča. Predstavi se. Odakle si? Aj malo glasnije, jako si mi tih. Nemojte biti tihi, kao da niste doručkovali, bok te. Šta je to? Iz Batajnice, o, Bataja do jaja, a? Kaži mi, koliko već pratiš SN-a? 3 meseca. 3 meseca i ti si nešto sveža, a? Šta si prvo video, kako si provalio za SN-a? Pa ko je brat, ne gledao, pa ja to... Brat, šta je gledao, brat? A te streamove, tamo on to voli. On to smara s tim, a, to sranje gleda. Čekaj, samo se je drugo. Ajde. Šta čekamo? Šta piše mi neka devojčica tamo, a? Ja, bre, nemoj sada ti piše devojčica, da pričaš se senom. Čekaj, slika jedna. Ajde, ajde, slika, može, da se namestim? Na koju ćeš, na ovu stranu ili na ovu? Če, ovako je bolje, ovako izgleda više cool. Jel slikaš? Izgleda je sliku i sve mu zapucalo, zamrzlo se nešto, evo ga.
Hoćeš da pitaš nešto, Esena? Pravit ću, brate. Evo, rekli smo sad da svaki 1000 ćemo pravimo. Dogovoreno. Mnogo je onda kraće, a? Dređe. Na 500. Ajde, dobro, vidjet ćemo nešto. Pa evo, već ima 100. A nismo napravili ni ovo. Hoćeš da pozdraviš nekog, možda brata, a? Milan Bijelajac, dogovoreno. Pozdrav za Milana. Ajde, hvati što se javio, ćao. E, za brata veliki pozdrav, brate, kralju, svaka čast, bog si. Samo gledaj Jesena. Kapa, kapa, evo kapa, tu je kapa. Pozdrav, momci, ćao. Nao si, ma nije, ako ćemo stavimo. Ako sam više cool, znaš, ono kao kačket, pa se nakrivi malo ovako. I onda sam cool. Šta kažeš? Ajde, brzo, pitaj. Nisam, nisam, samo se prezivamo isto, ali nismo rod. Što se kaže, ni rod, ni pomoz Bog. Hvala ti što se javio, pozdrav za brata, ćas. Ali dobra jako devojka Kovalska, jako dobra. Pozdrav za Kovalsku ako gleda, možda se javi ona na maile, a? Halo? Šta je ovo? Znaš što gudi. Juh, uplaši se. Alo? Šta je ovo smetnje upravo? Juh, šta je ovo? Jej, parada! Šta? Brate, ili kuki ili slika? Slika nema, samo gej parada, brate. Ljubičasta, roza, zelena, sve ima. Samo nema tebe. Sad pustimo neku pesmicu pa uz gej paradu da igramo, a? Ajde ti se predstavljaj dok namještaš sliku. Iz Niša. Iz Niša, a šta vas je, sve Nišli i Leskovčani i Crnogorci, bok te, a moguće? Hoćeš nešto da me pitaš? Kako si? Evo, odlično, ja sam uvijek dobro, brate. Me kad god pitaš, ja sam ekstra. Malo podignem stolicu, jer sam utonuo. Vidi kako sam sad dobar, i jo. Hoćeš da pozdraviš nekog? Nešto si mi šaren, jesi dobro? Je ti muka? Ajde, sredi tu kameru, pa se javi opet da te vidimo. Pa evo, sekunda prošla 300 sekundi, brate, šta je ovo? Ću joj pričati s čovekom, ne sa dugom. Jel ima zlato na kraju duge? Ću dobijem neko zlato? Neću, a? Pa evo, čekaj, a neću, brate, ovo. Čekaj da pokrenem ovaj. Da mogu da dobijem zlato, čekaj, čekaj. Daj mu je. Ovako. Nema. Evo, mi smo čekali, brate, jesi ti dalje šareni ili su te namestili, a? Nema, šaren si. Ajde, hvati što se javio, ako namestiš, javi se opet. Ajde, ćao. Duga na kraju tunela. Zdravo, jesi namestio? Sad te čujem, brate. Jel znaš ti ko sam? Ko si? Ne prepoznaš moj glas. Pa jesmo pričali nešto puno, ono kao posle 12, kao ovo, gde si, šta radiš? Šta kažeš? Ako se sećam, pa možda se sećam, ko zna? Koliko ti subova imaš? Koliko? 30.000. Na Twitchu, brate. Na Twitchu? Imam 4-5, nemam ni toliko. Imaš jasno, ja imam. Jadlak, ajde predstavi se da čujemo. Marko Šeker, brate. Marko, jao, Marko, jao, jao, jao. Jao. A te ja vidim, ne radim u mikrofon, brate, reko je mi poznat nešto, ne radim u mikrofon nikad. Da, nikad. Pa gde si, Marko, bre, šta radiš? Pričaš, ne možeš. Ti stalno pričaš, ne možeš.
Stalno pričaš, ne može čovjek da kaže reč o tebe. Pa ja naviko i moji fanovi svi nešto ćute, svi nešto musle, brate, niko ništa zanimljivo, ih par, stvarno, čast izuzecima. Ekstra momalka, ali ovi, svi nešto nešto, mikrofon ne radi, onda ja moram za dvojicu da pričam. Ajde, sad ti pričaš, ja ću u tim, izvali. Pa čekaj, tebe da završiš, šta drugo. Ubije im SN volju za pričom, a? Nego Marko, otkud tebe, šta radiš? Da te vidim, lep si momak, naučit, nema šta. Pa znam da sam lep. Ljudina, ljudina i po bok te. Ljudina. Kaži mi, jel se mnogo poboljiš o život od kad gledaš SNM stream, a jel te spopenju, sad devojčice spopadaju? Ma isto. Isto, a? Ili se ti nisi hvalio? Možda malo manje, otkako. Ne, ne verujem u to, ne, ne, ne. U to ne verujem. Ili imaš nešto da me pitaš, mada se mi čujemo svaki dan, ali hoćeš da me pitaš nešto? Koliko sam platio boost? Koliko sam platio boost, brate, za SR-a džabe. Džabe. Samo kažeš da si SR-a, odmah te boostuju. Znači džaba si. Ma džaba, brate, sve džabe. Neka, neka, doćiš ti u nekom videu, pa kad ja uzem da zajebam. Neka, neka, a, što kaže, ćara ćemo se još. Ćeš da pozdraviš nekog, Markane? Pa naravno, fan, tatu, brata. A, ovo je pravi fan, zna koga pozdravlja. Miku i tebe. Hvala lepo, i u Mikino ime, Mika malo se nešto cigani ovde na četu, ali šta će Mika, uvijek pisto. Hvala lepo, Marko, živ mi bio, da se čujemo, već sutra možda, a? Može. Ajde, čao se. Idemo dalje, jel mi radi sad ovo sranje? Radi sve fino, samo da se vidi, ma vidi se sigurno. Zdravo, jel imaš nešto da me pitaš novo? Mogu popravni. Ajde popravni. Sam dao što da kažem. Ajde. Pretvorio sam se u uši, izvoli. Popravljam, pozdravljam mamu. Dobro, mamu, bravo. Da, imam. Dobro. To je to, nemam više ništa smišljeno, a? E, glavu puno pomeraš, opet te ne čujemo, jao. Stream sa Mikom. Stream sa Mikom ti je omiljeni? Što baš sa Mikom, Mika fida uvek, tamo se nešto žali, kuka, kad na fida onda je ljut. Naljuti se i na Sena i na sve, svi mu krivi kad fida. Jel moguće ti Mika omiljeni? Njegov sme... kad se Mika sme... To je ko zemljotres, bog te. Čekaj, neka sliku je mi poslao. Kaka je slika? Ono što si ti sliko, naša, čekaj da vidim. Da ima sličicu. Čekaj. Šta, mi šaljete teke teroriste, bre. Ajde, hvala ti što se javio ponovo. Mora malo svi da pomalo da budu. Ćao. Šta mi šalju, bože. Ja mislim, sad će pošalje sliku Mike kako se smeje, ono neki teroristi, bože. Ju. Ju, deco. Niste normalni. Rofl na Omegleu, jel ima majstor Mika na Omegleu da bi se javio? Ja bi to bila fora da se javi majstor Mika. A on se stidi kamere. Alo? Jesen! Zdravo! Kuro! Ćao, ćao! Kuro, posle 10 godina ja te tražim i konačno te nađem. Našao si me, brate, SN-a uvijek nađu. Ko me traži, naći će me. Ajde, predstavi se! Nemoj na čvrtu kad živim u Beogradu, dok hoćeš da ćeš u Beogradu ili nešto ćeš da biti žena ti tata da 30.000 subscribera. Hvala lepo ko brat u Beogradu dolazi 24. oktobra, kako nemaš šta da kažeš, imaš ti sva šta SM da pitaš. Što? Pitam, znam, sad sam razmišljao kako to dobro. Ajde, ajde, šta si smislio? Kolega se čekao na PBA account. Godinu dana. A dobro, ja sam SN, pa ja čekam kraće, znaš. Kad si SN, onda sve čekaš godinu dana kraće. Biće, valjda, biće. Mada, ne znam što. Valjda, zavisi koliko si partija odigrao na tvom akauntu, pa ovo, ono, pa ne znam, to je user. Ali ćeš dobiti jednom, eventualno. Nemoj da se brineš.
Za 10 godina. Ma polako, mlad si, brate. Ako ništa, možda čekaš. Ako ništa drugo. Samo znaš, 30.000 subscribera, a sad na Omegu ti online 27. Znači, nisu svi moji subscriberi online, a? Nisu. Koja govna neće da dođu, koji šupci. Sramo bi bilo fanovi, neće da dođete. Koliko ljudi na streamu ima, ja ni ne vidim. 500, viš ti, neće da gledaju stream. Neće stream da gledaju, zamisli. Kaži mi kako si ti čuo za SN-a, koliko me to već pratiš i šta si prvo vidio? Pa pratit ću možda ima godinu dve. Godinu dve? O, ti si opasan, bok te. Pa kako, pa ne znam, verovatno to bi mi neki od video. Koji si video video, se sećaš? Nemam. Nemaš pojma, koji ti je omiljeni? To balja znaš. Živa buba. Dobra. Au, valjda Ape Sion Jungle. Sion. Dobro, dobro, nema veze, ispravio SN. To su, moram priznati, moji jedni od omiljenih klipova. Mada ja više volim Olaf Terminator od Žilove bube. Meni Olaf kida. Ne, ja se najviše smije ovaj kad ti je Timo Kroo Sotona. Timo Sotona, jao, jao. Taj Sion Jungle je jedan od najsmešnijih klipova, stvarno, na mom kanalu. Nikoga živi ne gleda, nikoga ne gleda. A klip kida. Dobar, stvarno može svaki dan po jednom da se odgleda. Ono kada ustaneš ujutru pre do ručka, odgledaš Ape Sion Jungle i onda ideš radnim aktivnostima, a? Hoćeš da pozdraviš nekog? Kako ga ne? Mog druga, Aleksiju Starančića koja je sad u Italiji. Naravno sve moj drugo, Jovan Janković, Aleksandra Marija i ja pomožemo. Šta radi on u Italiji, bere pomoranđe? Kunkve. Kunkve, ja sam čuo, tamo ljudi, kogod ide u Italiju, ide tamo u voćak i onda bere pomoranđe. Bude 4 mjeseca, zaradi tonu para i onda se vrati ovde i samo troši, samo, kao rofl, samo ovako, samo roka, a? Ti Italijani, bogati, majko. Ne, možeš. Kad možeš imaš, da bome. Svaka ti čast, ekstra si lik, hvati što se javio, vidimo se. Ajde, čas. Ovaj, mogu možda još da te pitam? Pite, pite, brzo. Možda mi dodaš u LOL-u? Mogu da te dodam u LOL-u, ja bi stvarno, ali sam pun u LOL-u, ima već godinu i 8 meseci. Dobro, možeš da nam Skype da pomožeš. Joj, Skype mi je pun i moram da brišem ljude, mi veruješ. Imam preko 800 ljudi. Tebe pozvam Skype, verovatno ima godinu dana. Jel da? Da, Vojna Perički, to je mi onaj znak pitanja. Ma to je sve zapucalo nešto, brate, dobijem milijardu zahteva. Imam 30.000 fanova, gde mogu sve da dodam, nema sile. Bio sam dodavao ljude na Ingato, pa sam imao 1000 ljudi, pa kad uđem Ingato zapuca mi. Ne, može ništa. Možeš da postaneš premium, pa ćemo onda dobrišemo nekog, pa ćemo dodamo tebe, ali može tako? Vidjet ću, a čim treba se plati, onda to nećemo, a? Ne, ne, ne. Kako, kako treba da se plati svi, au neću, ipak nemoj da me dodaš SN-e, ne može. Tako, tako svaki dan dođe po jedno 30 ljudi da pitaju da ih dodam u LOL i onda ja kad kažem, ej, ja bi ga ne mogu puncama, rekao, ali imam premium program, rekao, pa ja nekog obrišem pa dodam tebe i oni se više nikad u životu ne jave SN-u. Kako čuju da treba da se plati, svi begaju, bok te, niko ište iz da priča sa SN-a, a isi? Pametni, ja. Veš, ko si ti, Jesene, da nam tražiš pare, seljačino jedna. I sad pitam, za čime snimaš na YouTube? Mislim, klipove. Napravio sam video kako da snimam, i onda ja tako snimam. Imaš i kako da streamujem, i kako da snimam. Tako je OBS, upališ i ono roka, rešeta. Pa vidim da ti je kamera dosta loša, tako da ti je najverovatnije internet krš čim ti zapucava kamera trenutno. Sad da li je loša kamera ili je, ali baš bodeš, baš onako, baš bodeš. Ne, možda baciš kantu, neće proraditi. Jel da? Neku kamericu nabaviš, nije to skupa, možda jednu iljadarku kupiti, dobre. A možeš i da doniraš SN-u i da ne kupiš kameru, već da te imam na LOL-u. Kakav sam marketing mag, a?
Reci, a kakav je sena ovaj. Svaka čast, evo, može za sliku, a? Može. Eno, iza im neki Marko Bulat, koja je ona tamo? Ava Karabatić, sve ga pokrijem. Ja uopšte ne gledam parove, taman posla. Jesi sliko, valjda si sliko. Nema slike, imaš dole, stisneš dugme, kaže take snapshot i ono ti uslika, ne telefonom. Ajde, nema veze. Dobro je onda, hvala ti što se javio, živ bio, 100 godina, ćao. Ćas. Dobro veče ponovo. Nema da se pišemo, možemo samo da pričamo. Ili pričaš ili ja SN mahne pa pa. I ti kažeš SN cigan. Onda niš. Ja sam rekao, hvati što se javio, živ bio, ćas. Dobro veče. Kaži nešto. Zdravo, zdravo, dobro veče. I ti si mi poznat od nekle. Smo se videli mi negde? Nismo. Nismo, nešto si mi poznat, bog te. Možda si mi pisao na fejsu, pa sam te zapamtio od nekle. Nisam, a dobro, dobro, pošteno, pošteno. Ajde, predstavi se onda. Iz Maglića dolaziš? Čuo sam za Maglić, kako nisam, brate, veliko je to mesto. Pa dobro, sad nećemo se vređamo, izvini, molim te. Jesu te tukli? Nisu, onda nisi bio u Čurugu. O, nisi bio. Obično, kako dođe ti igra neku utakmicu, ba, loše se provede. Po nogama su tukli, dobro, pošteno, onda si bio, verovatno. Mlate po nogama, a? Ma, brate, samo glavnom ulicom pravo, ali teško, nađi, samo pravo šibaš. Mani, babi, ti si babu našla, platiš nekog mladog momka, gde je stadion, baba baš ide na stadion, a ste našli, koga ćete da pitate, e, svaka ti čast, bravo, sad ispada Čurug, rekao, sad on pita babu gde je stadion, baba baš ide da gleda utakmice, vidi ga, babu pitate, e, svašta, kao niko mlađi nije bio, već babu baš da pitate, šta nešto mi galami vamo, čekaj, Rofl, sam na cigan, ne, Rofle, ti si cigan. Kaži, ili imaš neki pitanja ti za mene, a? Kad će biti žurka, da dođemo? Žurka, pa ja bi sad napravio žurku, ali nešto, znaš, li imam vremena, sve nešto gledam da nađem malo vremena, ali nikako da nađem, tako da, za neki mesec dana će se naći malo vremena, pa ćemo da organizujemo fino neko mestašce, onako da, neki lokalčić, nešto, i onda se malo soka kupi, malo neke grickalice, izjebamo se jedno par sati, i to je to. Da li će to biti za vikend ili ovako da možete... Biće za vikend, znači sigurno subota ili nedelja, znači neću vam radnim danom da možete dođete, brate. Znam da nisu iz Novog Sada svi, pa ko će iz BGA ili iz Maglića možda dođe. Ne, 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 ne. Nećete niko tući ni po nogama, obećavam ti. Onda sigurno, a? Dogovaram se, boji se doći puno ljudi, bog ti. Znači, bit će dva scenarija, ili neće doći niko, ja onako sam stojim i ovako gledam i kao smor, ili će doći toliko ljudi, neće moći ja stane u lokal, tako da sad ne znam šta. E, dobro, makar nas bude troje, ja ću biti srećan. Bar će dvoje, drago mi je, eto, dogovorili smo se. Carina si je, baš voliš se ovako pozitivan, brate, ovdje kad nas zovu ljudi pa pričaju nešto, brate, a ne samo kao da si jesen i ćute. Svaka čast, brate, svaka ti čast, pravi si. Može, naravno. Kaži mi, kako isprovalio ti za SN-a, brate, koliko me to... Čekaj, ja se sad nešto okrenem, mora ovako. Koliko me pratiš već? Od prošlog Vrlca. Pa, da, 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 dobro, dobro, dobro. Šta si gledao, onaj pregled grupa i ono šta smo već pravili? Da, i vas sam gledao, ono
Nije te smorilo? Ne, bole, samo znaš kako pustim laptop pored, pustim ovaj, po neki klip, vlog ili šta bi bilo, samo sve vlogove, ali imam 4 sata cijel stream, ja pustim tako, znaš, i onda igram, ali na kompjuter igram vlog. I onda, da tako se zabavim. Svaka čast, nema šta. Morat ćemo napraviti kaos neki na žurci, a? Ovo moram napraviti neki par. Nešto će biti neka ludnica. Ajde, hoćeš da pozdraviš nekog? Evo, hvala lepo na pozdravima i mama se zahvaljuje i ikako uživa uz parove tamo, zmaju čipo, gre da se dere, ona sva happy. E, pa tata mi gleda parove, nema mi ništa. Svi samo to gledaju, znam ja sve. Ajde, čujemo se, hvala ti puno, vidimo se na žurci. Alo? Alo? Čujemo. Alo, čujemo se, ali se ne vidimo. Vidimo se, ali se ne čujemo. Ne radi mi kamera, ne radi. Ne radi kamera, šta je s kamerom? Pa ne pojma, jebe me nešto, nisam joj priključio. Padne mi sad priključio i neće. O, bože, svašta. To gledao tamo gole, gole tete, pa ono odjednom ne radi kamera. Jedan upadne neki virus, sve zablokira, ništa ne radi na kompjuteru, a? Evo ga, provali smo ga, čim se ne javlja. Sad smo ga, uboli smo ga da ne treba. Alo? Alo? Evo nešto crna neka slika, neka bela linija, ček da imamo ko nas pamoje. Anonymous. Greetings, you are anonymous, let's play a game. Choose yourself, Mika or Ruffle, others will be dead. Ja biram sebe, brate, uvijek ja. SN pre Mike. SN pre Ruffla. Ovi će me hakovati sad, Anonymous, ja. Ovog nema, ništa. Ajde namesti to pa ćemo se čuti, bar ako ništa. Ne mogu da namestim. Ja ga prekine, on možda priča. Što si čuto onda, brate? Alo? Alo? Dobro večer, momak. Čekaj, hakuju me Anonymous-i, aaa! Čuju ovo što bi nešto stajao. Nemojte me, ono, aj smanji stream, brate, od zvanja. Dobro je, dobro je. Izvoli, predstavi se. Predstavi se, sad si skroz smanjio, ne treba skroz, samo malo, da ne odzvanja. Ništa, alo? Šta je, zapucalo, jeste ga ubili Anonymous-i? Rip, ubili ga Anonymous-i. Nemojte Anonymous-i, SM fanove. Ooo, gde si ovog momka znam, ovog momka znam. Nek si me se sitio. Gde si kralju? Pa evo me, evo sam da spanjim stream, evo Matija. Jesi još u Deutschland ili si se vratio? Pa, na, evo, pa šta ću, šta ću vam? Šta ću vam, a? Mora sam ti ovako, pa kada ne daš. Evo, ne prevaziđen si, vajke, znači, nema jače zlika, brate. Evo, suze mi krenule. Samo rešetaj, a samo bahato, sprdaj se sirotinjom, a? Ma jebem, oni CSGO mi uzem više para nego LOL, jeboj, nja kejsove. Jel moguće, koliko si para pukune igrice? Ode tamo, radi zilja do evra, dođe i sve pukne i ne loli kantere, a? Ma jene, ne pitaj me, Bog, te vidio. Jesi još u hotelijerstvu ili si prešao negde malo, perspektivnije, sad menadžer neki? Ne, hotelijerstvo, kuvar i iđemo. Vi Bosanci brzo napredujete tamo za 3 godine, već njihov hotel, Bog te. Ne, nisam ja Bosanac, ne moment tako. I dokle si, si Hrvat? Nije, ja sam Švabo sad. Sad si Švabo? Nema, prodao i zemlju, i zavičaj, i roditelji, i sve bre, samo nek je para, a? Sve sam prodao, ništa me ne zanima. Ej, jebe, to ti ne valja, to ti, brzo si se prodao, bog te. A jebi ga. Koliko nije prošlo ni godinu dana, već si se prodao, sve, a? Ej, tako ću me, moraš, ne moraš ti tako, jer. Samo nek je para, bit ću i Marsovac ako treba, a? Tako je, tako je. Nego šta ima novo kod tebe da čujem? Kod mene, jebemo, radio cijeli dan na netu, vidio SN stream, na netu upali malo
Iako sam umoran ko kjer. Eto, došao na stream, jebim ti život. Došao vam, izdominirao sve i kažem, pogoni se, goni sranje. Došao, izdominirao, otišao, zajebo si i rofla, majke mi. Naravno, sve. Bog, Bog i batina. Ja, stvarno je što sam ti počeo pričat, znači CSGO case openings, ajmo, nema više, nema teorije da potrošim više, nema teorije. Koliko si plata puku na kantere, ajde iskreno. Jedno, ako nisam na 300-400 eura. Jao, ja, znaš šta si mogu za 300-400 evra, brate? Mogu si se vratiti kući u Bosnu i dva mjesta živiš kog bog, brate. Svako večer izlazci, ovo ono, kupiš kola, brate. Za 100 maraka može auto se kupiti. Ne mogu po vam pristat rad, ne, slobodno, jebi ga. Nema ništa, a? Bio sam mjesec dana doli. Onako, gotovo. A svi, znaš šta je gore, ovi svi samo dođu, znaš, pitaju šta piće, znaš, on ne, para, znaš. A vidio te vode, a? Zašto? I si bio negdje na moru, malo se opustiš. Ma jesam, ne bio dva dana, nije mi se dalo više. Jel da si u Makarsku išao, a? Ma ja pa. No, gdje je drugo nego Makarska, samo Makarska. Makarska, ja. Ali neka vići idući put će nekog drugog. Negde, brate, odeš negde gde je lepše tamo, sad si Švabo, bolite uvo, Švabe idu svuda po svetu. Čekaj, neko spamuje vamo, Rofl, verovatno. Rofl, ljubomoran što si izdominirao. Čekaj da ispamuje ovo sranje, bre, ja nas prekidaju tu. Je li ispamovalo, jeste, gotovo. I si vidio neki anonimusi me napadaju, brate, hoćeš da me braniš? Ma vid, ma, daj šta, brate, ja moram sebe braniti, ovdje me napadaju svi, bale. Kad si... Ovo se došli kad pođu napada, šuti, Bog, te vidiš. Nego mi samo odgovori jedno, kad se vratio za Bosnu sad na odmor, jesi došao u mečki? Jebemo, nisam bosanac, jebemo, život, nemoj me sad tu. Ja sam samo pitao kad se vratio u Bosnu na odmor, nisam rekao da si bosanac. Okay. Je se vratio u mečki? U Hercegovini. To je bitno, u mečki je se vratio. Nisam, imam Forda nekog novog jeboma. Nisam ti jerđu. Izdo si narod, sve si izdo, prodo si ih za male pare. A to ćeš, moraš. Briga mene za ovo sad, ali ja sam zašao, ovo mene boli briga. Jesi naučio dobro jezik, parlaš Deutsch, a? Naravno, sve. Ich liebe Deutsch. Šta je, kad igram ovoga CSGO i ovoga Lola, šta sam Red Bullova popio, pa ne sačuvaj, znači šta je tu, i tu je odšlo para, bolj sačuvaj. Jel ti igraš malo, imaš vremena, si igraš ili samo rad, disciplina? Pa evo, završim oko 7 na natiđe na kavu, možda nekad, ili na malo, jedno sat, dva, ali umora se pa samo... Sam igram loše jedan, a ovako kad sam imao slobodno, onda igram. Onda po ceo dan, a? Po ceo dan. Jao, šta će reći fanovi iz Bosne kao je nas prodao, boh te. Za male pare, za par skinova u CSGO. Kupio sam njen na skin, a još me boli glava. Nije se više dalo otvarat one usrane case-ove na sanu, uzeo jedno 70 eura, boš se to. Veli šta bez veze, otvaram to sranje i kupim odmah. Al gamepad ovako sam, jebi ga. Ti ćeš biti ko Mika na kraju, znaš da je on dobio zahvalnicu od Riota, dobio ovako neke plaketice i neke modele i nešto. Nisam znam. Dobio je, potrošio preko 3000 eura u LOL i onda ovi kao da mu se zahvale. A ono, iza piše, hvala što ste velika magarčina. A, je ga troli ovako. Tako da i tebi će uskoro tako nešto da stigne, ili iz Riota ili sa Steama, a, sa Valve-a. Ovako plaketa neka sa poklonima, ispo ovako sitna slova, hvala što ste magarčina. Jeste životari. Ja. Hoćeš nešto da me pitaš? Da te pita. Sad čekaj, jebimo život. Ne znam, nija. A, nemam pojma, majke. Hoćeš da pozdraviš nekog? Neke rođake iz Bosne? Kad si već izdo, bar da i pozdraviš.
Ma šta ti pozdravljam, samo šta su mi pala, para uzeli. Samo zovu, gde si rođo, pošalji 100 evra, a? Samo kad trebaju pare. Pa hvala Bogu, zašta služi rođak, već da kuka kad nema, brate. Pa je života. Zato imaš porodicu, da imaš negde da trošiš pare. Pa tako je. Znači ne bi stigao sve da potrošiš. Koliko god kupovao skinove, ima limit naš. U igri koliko ima, 600 skinova, ne možeš preko 600 da kupiš. I onda zato imaš rodbinu, brate. Mogli bi ja i ti da se pobratimimo, a? Malo i ja da zovem gde si rođo. Gde si rođo, a? Gde si rođo, free skinove, nije. Gde si rođo, malo, treba mi za komp, malo, seti se, pošalji, a? Šali se, šali se. Hvala ti što se javio, kraljina si ista koji prošli put, čak i malo veća, moram da priznam. Pokupio si par fazona jako dobrih. A ti sam se ono javit, ono šuti, znaš, reći, di si jesen onako šut, znaš. Pa da, kao, s toga nasluđi si smoreno, kao. Dobro večer. Dobro je što nisi, dragovije. Dobar si. Bog si. Iako si otišao daleku zemlju Deutsch i postao si Švabo, ali zadržao si onaj smisla za humor, svaka čast. Naravno, naravno. Niste pare još skroz pokvarile, možemo te povratimo malo. Nisu. Možda kad više, ono, iduće godine, ako dobije više para, onda ću onda još gori, a? Onda javiš se i samo pričaš na nemačkom, nećeš ništa da kažeš. Ajmo, baš. Ja je stvarno ako je zabolio od smejanja, brate. O, pa glavni si, bog i batina. Naravno, ne, di je Mika, Mika je onako druga liga tamo, zapadna, skupna, ništa. Morat ću tebe početi da zovem na streamove da igramo, majke mi. Naravno, naravno, samo zovi, samo zovi. Mor, bit će nešto. Ako ne budeš radio. Da, ako ne budeš radio, nedeljom, jel ne radiš nedeljom? E, ovu nedelju radi. Au, hotel veliš radi nedeljom, a? A nekad se potrefi da radi nedeljom, nekad nije. Ništa, kad bude neka nedelja da ne radiš, javi se, brate, nešto ćemo da odigramo. Imaš Whatsapp? Imam Whatsapp, imam. E, jebim, ja ću poslati broj kad hoćeš ti, javim se, jed. Po dogovoreno, eto, pošalji mi na Face. Evo, dobro, može. Eto, dogovorili smo se. Ajde, čujemo se. Sad čekaj. Ajde, tu sam, ne idem, evo, digu sam ruke, predajem se. Jebim, nemoj me tako, jebim. Evo. Dobre, sad čekaj. Sad će još malo, da. Ima ti prodat... Ne. Evo, ima nešto drugo. Sam se... Ajde. Jebim ti piju. Sam se... Fako će mi sad. samo sipaj, a? Ja moram, želim ga. A, baže. Znaš, koliko bi... Reći. Koliko bi se njih sad pobratimilo s tobom, samo za jednu tu karticu od 10 RP-a, a? 10 evra, jao. Bićeš ti rođa vamo s pola SN-ovih fanova. Zamisli, objavim WhatsApp broj i ono odjednom 8000 zahteva za prijateljstvo, a? Samo blokiraj, ignor, ništa. Samo uzmeš karticu, polomiš ovako i ajmo na ovom. Novu. Ja. Bog si, brate, bog si. Naravno, znam to, nemoj. Nemoj, a, nemoj da me hvališ više. Nemoj da me hvališ. Izdo si narod, ali si dosta bog. Nema veze. Naravno, moraš uvijek ostati, jebika. Nema veze. Ajde, hvala ti puno što se javio, kraljina si. Čujemo se. Ajde, uživaj. Ajde, ćao se. Idemo dalje, u koji bog, baže. Dobro veče. Ovog momka znam, s njim sam se čuo prošli put, ti si beše iz Indije, jel' tako? Ne čujem te, mikrofon. Au, nešto krči, bok te. Šta bi, crkao mikrofon od prošlog puta, a? Ništa te ne čujem, ništa. To je nešto lupka. Nešto lupka, lup. Ne radi mikrofon, jao, ništa, ja ću pričati umjesto tebe. Dobro veče, Sene, ja sam iz Indije. Zavljam ti se, gledam te od klipa žilave bube, najbolji si streamer. Bolji si od onog smrljivog Serbijana. Ja tebe stalno gledam i pratim i volim. I moja mama te puno pozdravlja i ona te gleda. I najbolji je iz klip kad si govorio o školi. Kao da ja pričam.
Aj, ništa, ajde, ako namestiš mikrofon pa se javi opet, brate. Budi mi pozdravljen, pozdrav za Indiju, Indiju. Ćao. Izdo tesen za sve pare. Čekaj, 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 evo ga, samo sve prošli fanovi se javljaju. Dodajte me na WhatsApp. I ti si pričao sa mnom prošli put, jel' tako? Jesam. Šta je, samo sve si izređali oni stari, brate, neka nameštaljka, namjestili Crnogorci? Ne, ja sam iz Svilajnica. Iz Svilajnica, pa čuli smo se mi, brate, ali imaš neke crnogorske veze, a? Ne. Kako je to, nemaš ništa? Pa to kad slažeš, brate, nam kaži da daje se, ne, jeste. Kako je to mrak kod tebe, a? No, ugašeno svetlo. Ugašeno svetlo, ajde, imaš nešto, pitaš Esena, imaš nešto novo, šta se dešava kod tebe? Ništa, evo, moj prvi video bio Albert Veka. Koji je bio prvi? Albert Veka, sa Dragasom. Albert Veka, jao, da, to je opasan video, boga mi, opasan. Šta se dešava kod tebe, šta se promenilo? Prošli put smo mi to sve pričali, brate, daj nešto novo. Ništa, evo, sad spremam se za školu i... Za školu, a? Hoće se probuditi na vreme? Ma deć. Ma deć. Budim se na treći čas, a? Hoćeš da pozdraviš nekog? Veljka Dimitrijevića i Strahinju Petrovića. Eto, pozdravi za Strahinju i za Veljka. Hvala ti, brate, što se javio ponovo. Ćao! Ćao. Iz SN izdu, nikog ja nisam izdu. Ja sam malo šalim, brate. Dobroveče gospodine. A tu zla aktivna večeras nešto, a? Tamo zapucalo sad, samo što je dobio SN, ono zabolo. Ovog momka znam isto iz Tuzle, videli smo se u Nexusu, a mu zapucalo izgleda sve. Ja. Pozdravio ga onaj prošli momak iz Tuzle. Ej, zapucalo, ništa, ajde, možda će otpucati. Dobro veče. Zdravo, zdravo. Veče. Ćao. Kako si mi? Dobro, brate. Dobro, ajde, predstavi se. Ja vam i nam izdelo iz Smedereva. Mislim, ne mogu nigde, lajde. Šta si tražio? Tebe tražim dva sata. Dva sata, pa ja sam tu, ali treba ubatiti timing, malo stream kasni to, pa je malo zeznuto. Pa lepo, lepo. Da, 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 šta mi radiš? Evo, tebe čekam, brate. Čekam te, a? Čekam te ko zeblu sunce. Baš to. Šta ima u Smederevu, jel znaš Pantu našeg? Pantu, Pantu, Pantu... ne. Ne znaš Pantu, ne zna niko Pantu, realno. Da, Panta tamo, samo digitalno. Kaži mi, koliko me pratiš već? Pa, godinu dana. Godinu, šta si prvo video? Pa ne znam, ali sećam se kad si... Džubratilus, kako beše? Džubratilus, onaj dečko kad je spominjao. Da, da. Izdo si me, nisam te izdo, Rofle, što sam te izdo? Zato što onaj baca pare, a? Nisam te izdo. Jel se misliš ti iskreno, ajde, da li sam izdo, Rofla? Pa, ne. Nisam, pa nisam, Rofle, moj top donator, glavni lik, brate, ja sam to malo zezo, brate, Rofle se primio odmah. Izdala ga Ena, nije SN. Ona je legenda, ona je malo pre... Jel, ajde, reci kakav je bog, pa posle sipa iz kazana, onako, iz kabla, samo roka, skinovi, RP-evi, a, kartice, samo sipa. Pa, ne... Jel bi volao jednu, a? Pa, da... Ko ne bi volao, a? Ja... Jel imaš neko pitanje za SN-a? Pitanje, imam. Kada ću dođe u Smederevo? U Smederevo? Pa ne znam, možda budem dolazio jednom kod Pante ako me bude zvao, pa možda naprim neki skupčić ovo ono. Možda nije vam daleko BG, šta imate sad vremena, ali tako? Pa da, ali bolje će Smederevo. Da, ako dođe u Smederevo, a? Bio sam jednom u Smederevu na ekskurziji u osnovnoj školi na vašoj tvrđavi. Kako se zove tvrđave, Beše? Tvrđava, ova, bre, ne znam ja što ću, tvrđava, pa... Ova, bre, nije vlažno, jel moguće iz Smedereva, ne znaš kako vam se zove tvrđava? Niko nije čuo. Niko nije čuo, ajde, praviš da te ništa nisam pitao, ajde. Hoćeš ja da po... Ja sam da mi ste reći, slušam, samo to sam da... Šta si rekao da kažeš?
Pa kakve slušalice ja trebam da dobijem, verovno? Aha, ma ovo je skupo kod đava, brate, ja ovo nikad ne bi kupio sebi, ali pošto sam dobio džabe, onda su ekstra. Što je džabe, sve je lepo, a? Pa da. Hoćeš da pozdraviš nekog? Tebe, prvo. Hvala. Majku obavezno. Naravno, i sve gledalce. Sve gledalce streama, pozdrav za sve gledalce streama, hvala ti puno, Kraljina si, valja ću doći u to Smederevo. Moram napraviti neki tur, gde Srbija ovako krenem iz Kikinde, pa vamo preko Kanjiže, Subotice, do Sombora, Novog Sada i onda vamo za Vršac, Bela Crkva, pa se vratimo do Beograda, pa vamo za Inđiju, a nešto će biti, valjda. Može, može. Ajde, hvala ti puno što se javio, ćao sam. Ćao. Pozdrav iz Nemačke. Neko pozdravlja iz Nemačke. E, čao se! O, jesi namestio taj mikrofon? Nije mene! Ovo, isključio sam bilo u mediju na stream. Jao! Ajde! Ajde, brzo, predstavi se da čujemo. Vukašin, dolazim iz Novog Sada. Vukašin iz Novog Sada? Ti si moj sugrađanin, a, Vukašine? Od iz kog si dela Novog Sada? Veternik, to tu nije Novi Sad, to je selo, brate. Mislim, nisam baš tačno iz Veternika, ovako, kako ti kratim. Gdje si u Adicama? Ma, ne, jesi čuo, znaš gdje je Milan Marić? Milan Marić? Mileva. Mileva? Znam da je škola srednja Mileva Marić. Dobro, ulica, ako tu se ne. A, dobro, nema veze, bitno smo tu. Ajde, koliko ti pratiš SN-a već? Pa jednu godinu, da. Go, u bok te, šta si prvo video? Pa, gledao sam, drugo mi je pokazao što li, ne znam sve što sam tako gledao, svidao mi se kad sam pogledao ti kre. Veli, šta god vidim, tvoje sve mi se sviđa, a? Da. Što si nastavio da me gledaš, šta sad gledaš, na primjer, kad izbaci SN-a, šta pratiš? Streamove, a? A to nije bilo nešto baš često. Čekaj samo da nabodem telefon da mi se ne ugasi, nešto mi je prazan. Što reklamiram telefon, a? Ja. Će se okrene ovo, neće. Evo ga. Zvoni ti Skype, neko ti šalje poruku. A, video sam te kod SN-a, srećniče. Jel imaš nekog da pozdraviš? Pozdrav za sve, hvala ti puno, baš mi je drago što si namestio sve sada da se čujemo ko ljudi. Ćao se. Dobro veče. Kako ste gospodine? Odlično, a? Ajde malo samo podigni kameru, nešto si mi isečen. Tako, brate, da te vidimo fino. Ajde, predstavi se. Ja, Marko Nikolić, iz Županje. Iz Županje, ja, Županjci, a? Ti si Lović, a? Da, ja sam. A, ti, otkud to da baš svaki stream gledaš i svaki stream pozdravljaš Županju, a? O, jel ima još neki kog pratiš ili samo mene? Ima, bar je kuku, to mi najdraži sport, moram. Jeste, stvarno kida lig, brate, kida, što jes, jes. Jesi vidio kad sam igrao protiv njega kako sam ga odrao, a? Pa vidite, sam ja kad sam igrao. Ma šta nije bio, ma kako ti znaš da nije bio? Koliko me pratiš ti već, nešto dugo, a? Kako si me provalio? Na sred sam vidio onaj klik, kako se zvao, taktika kada voda. E, koji klip? Ja ne znam, ne, odmah sam, znači, tu sam radio YouTube, prodavac sam da nam ti više uvrata. Opasan, opasan. Ja mislim da nije prošao ni jedan jedini stream, makar ja upalio da snimim neki klip da se ti ne pojaviš, da kažeš pozdrav za Županju, molim te. Otkud,
ja da imam toliko fanova u Županji, aj mi sad ti reci, znači ubedljivo na streamu najviše svi traže pozdrav za Županju, otkud vas toliko u Županji? Jesi bio ti na Infogameru onda? Ja mislim da si mi rekao da nisi, jel tako? Kad je došlo njih tri županjaca, ja sam usroće da me biju, bok te. Njih 30 stoji. Kaže, jesu to dvoji drugari, jesu? Kažu, DSN, on njih 30 nako stoji, a svi od brda odvaljeni, bok te, ovoliki. Rekao, gledam, gde je ono proti požarne stepenice, da begam, brate, šta je ono. Kad oni kaže, SNM, mi smo i Županje, hoćemo da se slikamo s tobom. Ne možemo, stanemo u jedan kadar, bok te, njih 300. Ja, ja. Hoćeš ti nešto da me pitaš? Ja, čekaj. Ja, galami. Ja te pojačo malo, ono. Skipuješ me. Nisam te skipovao, brate, nikog nisam skipovao. Rofl sere nešto tu. Šta imaš da me pitaš? Osim da pozdravim Županju. 10 puta na rofla, jesi mu mahnu kaj desi rofle kako ena. I on rofl samo sipa na streamu, a? Samo sipa vamo, a? Skip Jasmine underscore. Hoćeš da pozdraviš nekog, loviču moj? Hvala lepo, nastavi da me pratiš, ja ću nastaviti da pozdravljam Županju. Ne sve da se zezdaš o Županjcima, ako dođu tamo da me mlate. Može, naravno, evo ga. Čekaj, odavde je bolje. Ekstra. Hvala ti puno, brate, kralj si. Ćao su. Kaže, Rofl, skipujem ga. Pa ne, skipujem te namjerno, Rofl, evo, ništa ne. De, Rofl, nije Rofl. Alo? De, jesem. Dobro večer, momak, kako si mi? Šta ima? Evo, ništa, brate, malo pričam s fanovima, uzivamo, zezamo se. Zebancija, koji uvek? Čekaj, neki anonimusi me napadaju. Neki anonimusi me napali, brate. Jesu napali tebe anonimusi? Nisu, dobro. Aj se, predstavi. Ja sam Milina iz Bačkog Jarka. Iz Bačkog Jarka, jel moguće da imam fanove u Jarku, a? Da. Vi ste dobili internet tamo, nešto skoro beše, a? Ne, sam šali se, šali se, sam si Jarko da se zezam. Tamo sam bio jednom na rođendanu, ispala tuča, bok te, ko treći svetski rat. Iznosili i ko ranjenike. Šta mi radiš ti, koliko ti pratiš već SN-a, jeli? Odigramo Balkan Ligi. Gravno Balkan Ligi, jel si gledao ligu, bilo zanimljivo, a? Da, ali onaj drugi komentator nije zanimljiv. Nije bio zanimljiv. Ne, tako je taj. Čoda, dobar je bio, mamak, lepo komentarišem, moram ga pohvalim. Kad je bio dobar, ja kažem bio je dobar, kad je bio loš, ja kažem ne valja ništa. I koji ti je bio omiljeni tim u Gravno Balkan Ligi? Tamo da igra Kalu OP. Aha, Kalu OP. Jesi navio za njih? Pa da. Šta kažeš ovako, kakva je bila liga u poređenju s LCS-om tad, jel moglo da se meri i na šta je to ličilo? Moglo je. Moglo je, a tad je bilo okej, okay, sad je već, sad kad pogledaš ono malo delo je dobro, delo je krš, ali tad je bilo ekstra za sezonu, to je bila sezona 3, bok te. Početak sezone 3. Moglo bi još nešto tako da je bilo. Jebi ga, treba para, oće, neće niko viš da ti igra za džabe, naš. I onda su me prozivali, pljuvali, kaže SN Ukro RP, šta će meni vaš RP. Tako da neće niko više džabe da igra, moj Marko, svi bi da se plati, a neće niko da plati. Tad je bilo. Tad su još teli za džabe da igraju, sad neće više niko. Ili imaš neko pitanje ti za mene još? Kad izlazi Kindred? Kindred u sledećem peču, sad neće odmah, ali koji dan posle. Znači 5.19. Dobro. Hoćeš nekog da pozdraviš? Malo. Mamu, dogovoreno, bravo, pozdrav za mamu. Eto, hvala ti puno što se javio, pozdrav za Bački Jarak. Ćao. Ajde, ćao su. Će da mi ispadne Rofl, neće Rofl da ispadne. Rofle! SN!
Zdravo, zdravo, spusti malo kameru. Ljudi svi nešto snimaju čelo, šta je ovo? Ej, čao, čao. Ćao. Ti si mi poznat, jesmo se ja i ti vidjeli već. Na prošlom vegu. Na prošlom, pa da, pa ja se znam da si mi poznat. Ima me prespoznat. I kako ja pamtim svoje fanove, brate, a? Pamtiš. Ajde, predstavi se malo ljudi da te čuju. Ko si, šta si, dakle si? Pančevac, a? Kako je moguće da gledaš SN-a, a ne Cile, ta Cile iz Pančeva? Zanimljivi. Zanimljivi. Neću reći Cile tu, ne boj se. Šta mi radiš ti, čime se baviš? Ništa, bavim se lolom. Lolom, a? Samo lol bio moj, a? Da. Šta ima novo od prošlog puta kad smo se čuli? Da se desilo nešto zanimljivo? Nije ništa, a? Ne, ma ništa, evo malo pričam, stvarno ima 30.000 subscribera na YouTube-u, sad sam glavni, brate, najveći balkanski YouTuber, a? Bog i batina, strah i trepet. 30, ali vernih fanova. 30 vernih, to je najbitnije, da, vernih, to kad si veran, onda ko vredi ko 3, ova standardna, tako da ja u stvari imam 90.000. A da. Da, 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 imaš nešto da pitaš, Esena? Nemaš ništa, dobro, pošteno, bar si čuo malo sa SN-om, popričali smo. Hoćeš nekog da pozdraviš? Hoću mog brata Aljušu i Marko Milića. Eto, pozdrav, Marko Milić mi je nešto poznat, a? Ne. On gleda SN-a, ne gleda? Dobro, onda, pozdrav za obojicu. Hvala ti što se javio, pa se čujemo i na trećem Omeglevu, a? Najbolji varje na svijetu. Ajde, čao se. SN. Dobro večer, momak. Stajete, mjutujem tamo. Ajde, mjutuj, mjutuj. Da se čuje fino. Pričamo ko ljudi. Jesi mjuto? Ugasio sam to stvar. Odlično, ajde, predstavi se. Ja sam Jovan iz Vranja. Jovan iz Vranja, ovo nisam, nije bilo Vranjanaca, bog te. Što vas je tako malo, ne gledate SN, a? Ne, par u mojoj školi ima baš malo. Baš malo, ja. Moraš nešto to da promovišeš malo u Vranju, da napravim neki skup da bude. Čekam te sad, brate. E, je, vi ga, brate, puno fanova. Šta kažeš? Kako sam video? Kog si video? Svi ove prošle što su bili. Sve si ih video, a? A, i ovo što RP vidim. Aha, i ovo što sipa, a? Da. I si video Rofla? E, njega nisam. Njega nisam, Rofl nema, odusto, neće više. Neće više da priča sa SN-om. Ili imaš nešto da me pitaš? Onako, samo ti kažem, ima neki lik. Slika mu umjesto kamere neka gola žena i piše SN oplodi me, nema da se mu kažeš. Ako budem video kakvu golu ženu, ja ću odmah da gasim. Sve ga li. Eto, hvala ti što si me upozorio, sad znam. Ako mi iskoči kakva golotinja, odmah da gasim. Hoćeš da pozdraviš nekog? Pa imam, ali samo više ko te gleda. Neki su, malo djeljom, neki su gledali Kanter, kako si igrao. Igraću opet, imam snimljeno sa Mikom gameplay Kantera, sad će da bude haos. Ete, da, što bi se svilo. Kupio sam Kanter iz Grand Shopa. Dobro. I ja tamo, brat mi je, kad sam menjao šifru, moj brat nije znao što je to, pa nekako promenio e-mail na koji stiže informacija. I ja gledam ceo dan šta je ovo promenio mi neku šifru. Mislim, kako ono neko. I lokujem akaunt. I sad ja treba da ga unlockujem, ali treba mi neki dokaz da sam kupio Kanter. I, a meni je giftovano i sad nemam ni kartice, ni ništa, ni CD-ki. I mogu da gledam s tim akantom. Da vidim kako je lep kancer. Je li imaš e-mail kad ti je Panta poslao gift, treba da ti dođe e-mail da ti je poslat gift? Pa da, poslati, ali to je stara sad e-mail adresa, pa sam menjao, pa sam pravio novi akant, ono family share. Ej, jeb, ti si ga tu zakomplikao, uzlika im sa tog e-maila taj gif da si dobio kantere i pošalji im, brate, ono piše ko je poslao, oni to mi gude vide na e-mail i onda ti odljučaju. Ajde,
ne slušaj me više Poli Balve Tuki. Ne dajem njima pare. Strašne stvari se dešavaju, strašne stvari. Kaže se, prijatelj, niko ne gledao onaj klip 600 dinara. To je mnogo slabo gledao. Jel da, sviđa ti se klip? I onaj je dobar Božar Terminator. A, Božar Terminator je Rašo ispravio, to je sve on sam uradio. Sve animacija. Dobro je, jako je lepo to sredio. Ništa, hvala ti što se javio, baš im drago što smo se ispričali. E, samo da pozdravim ekipu. Ajde, cepaj. Sonja, debeli, masni i puje. I hvala. To je to. Eto, želje, čestitke, pozdravi. Hvala ti što se javio, čujemo se. Hvala za pozdrav. Ćao. Ćao. E, jadni kanteri, rip kanteri. Ja pravio 600 dinara. Da, dobar je 600 dinara. Dobro večer, momak. Ovaj opet ne radi mu mikrofon, a? Jel nisi ti bio, nisi? Ne radi mikrofon, kako se čuje kad kucaš? Aj, kaži nešto. A čuje se kad kucaš, pričaj. Ne radi mikrofon, on ćuti. Ajde, pričaj. Neće da priča, čuje se kako kuca, ta ne da mu majka da priča tamo, pa se šteka nešto ispod jorgana, a? Ja, provalio te besen. Eto, on će mene da slaže, a? Evo, pozdrav za tebe, pošto nećeš da pričaš, ja moram divno, neko ko će da priča, ja bih ovo megle, moramo pričamo, da se vidimo, ovo ono, da bih hvala što se javio, pozdravi majku, ćao. Ajde, još malo, još jedno 15 minuta, pa ćemo završimo. Dobro veče. Desjes. Zdravo. Ćao. Jure, ko sad će da mi iskoči neka gola žena kad si krenuo da pomeraš kameru? Neće, dobro je. Ajde, predstavi se. Ja sam Mirko iz Jabuke. Iz Jabuke? Da. Dobro. Znam gde je Jabuka. Znam bre, sva ja ta sela. Ja sam haro svuda. A selena ko selena? Ma selo ko sela, brate. Šta ima veze? Srbije je 90% sela. A 100% seljaka. bravo. Uboci. Kaži mi, ili imaš neko pitanje za Esena? Kako se zna? Ma ništa, brate, evo malo s fanovima, ovo ono stream iz Zezancija, ovo ono malo omegle. Koliko ti mene već pratiš, a? A pratim te dugo već. Dugo, a? Da. Od kojeg klipa, jel se sećaš, ili koji ti je omiljeni? Ja ne znam, tam pre put kad sam ušao na stream, igrao si primet sa nekim drugom. Davno bilo. Jel da? Da. Ili imaš neki omiljeni klip? Ne znam. Mika pije mleko, onda Mali Grl i Himalaj. O, to je legendarno, nema šta dobar izbor. Šta je to? Majku, devojku, obavezno. Oću, nemaš frke, reko, šta je to sve neke Delije se javljaju, oj malo prima majicu, Delije Sever, kod tebe je iza zvezdin grb, šta je to, sve neki cigani, a? Da, najvišan se. Jel to od brata ili je baš tvoje? Moje. Tvoje, a? Opasni ste mi navijači. Kad će imati Zvezda svoj LOL team, a? Pa kad će Partizan imati svoj stadion? Kad će ja imati svoj stadion? Kad će Partizan imati svoj stadion? A, pa imaju oni svoj stadion. Ma odakle. Šta kažeš? Ma ne imaju odakle. Pa odmah preko puta Zvezdinog tamo, na samo pređeš put ovako. Samo preko autokomande, op, i eto ga. Tamo se sad igra i Evropa, nemoj da zezaš Partizan, a da sad će Bilbao da dođe, a da se zasijaju reflektori, a? Samo vi zezajte. Kad dođe Bilbao sad pa ćete vidjeti, a? Kad bude 0-0. Da. Još ćeš da pozdraviš još nekog? Pa Miku, Vekija, onda Rofela, sad sam pričao sa Nosisom dok sam tražio tebe pozdravi za njega. O, pozdrav. I tako, to je to. Eto, hvala ti puno što se javio. Budi pozdravljen, vidimo se. I želim ti da odeš da odlaš utakmicu Partizan Bilbao. Da vidiš šta je stadion, a? Neka, idem još pošto novog pozdrav, neka, malo, da vidiš kako igriju Španci iz prve ruke.
To se ne viđa često u Srbiji, a? Svaki 10 godina. 20. Ajde, čujemo se. Ćao. Ćao. Eto, on će na Bilbao, mi idemo dalje. Vidi ovaj pare, vidi šta je krenuo da sipa, sad kad krenuo da sipa. Dobro veče. Ga ne čujemo, nešto zapucava. To kao donacija za stream, kao, evo SM. Što te ne čujem, brate, vidi mikrofon, koliki je, on se ne čuje. Gledaj koliki mikrofon, ovoliki, brate, ko moj. Sad ću ja izvučem mikrofon, se kučim, evo imam i ja, šta ćeš sad? Alo? Nešto te prekida, brate, nešto šteka. Pauziraj stream. Ništa nešto zapucava, a bože. Ja čujem sad. Evo, čujem, čujem, pričaj. Pričaj. Nemoj je, kažeš ja sam taj i taj, dolazim odatle. Pa ja sam, a ti ja pazim u Šapca i... Kako je u Šapcu? Jesi bio na Vašaru? Pa dobro. Jel pevalo Vendi? Pevalo Vendi. Jeste pevalo. Jesi kitio malo tamo, 20, 10, 30 dolara, dinara, trš, trš, trš. Spremio pare odmah, eko tu kod desena, a? Se kurči. A, pa to se da... Češ nešto da me pitaš? Nećeš ništa da me pitaš, hoćeš nekog da pozdraviš? Pa, ko sam ja? Šta? Rofla. Rofla? Što rofla? Ne, ne, ne. Sećaš se kad što treba da me ubakam. Jo, ja tebe jako slabo čujem. Treba da mi skinu ban sada. A što treba da ti skinu ban? A, da, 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 da. Dobro, ništa, hvati što se javio, malo imao tehnički poteškoća, ali smo se razumeli nekako, valjda. Ajde, čas. Ajde, čas. Dobro veče. Da li je moguće? Da li je moguće da sediš go za kompjuterom? Čekaj, čekaj, čekaj za čas. Samo ovo da ti da stavim u klipu, ako bude bilo, da ovime iz škole prodam za jedno koliko para. Veliš, čekaj da obučem gaće, a? Pa tako je. Šta piše? Evo ovako. Traži se čika SM. Ajde, predstavi se. Tražite dva sata, bre. Jao. Predstavi se. Ja sam Luka Milanović. Odakle? Iz sela, brate. Iz kog sela? Čekaj, smanjim stream, čekaj, smanjim stream. Ajde, smanji, brate, od zvanja. Eto. Kažu ljudi, Ivan Bosiljčić propo. Odakle si? Iz Resnika. Iz Resnika, čuo sam i za to selo, brate. Viš sve ja te sela znam. Nego šta ima u Resniku, kako si mi? Kako si ti čuo za OGSM-a? Pa, drug mi je poslao Đole, moderator je kod tebe, Ćofi Kadrić. A, znam, znam Đoleta, kako ne znam. I on mi je poslao neki klip, a prvi tvoj klip sam video, Taktika Červog oka. Ou, taj je dobar klip, taj je stvarno dobar bio. Da. Jel ti taj omiljen ili imaš neki drugi koji je bolji? No, Žilo Buba mi je dobro, Terminatorov... Ne znam. Svi oni Rašvajzovi, ja? Pa da. Opa, sam Rašvajz, bok te. Hoćeš nešto da me pitaš? Nemam, ajde te dalje nađeš negdje. Ja sam te tražio dva sata. Pa ne mogu da zamislim kako je drugim. Juju, brate, da moguće da toka potražnja za SN-om na ovom Megleu, a? Pa. Ajde, pozdravi nekog da nise džabe uključio. Petar Sošić, recimo, i Niković, ajde. Može, pozdrav za obojicu, za Petra i za nikoga. Da. Ajde, čujemo se, ćao, hvala ti puno. Je li moguće da rofla više nećemo da dobijemo, jao. Dobro veče. SN, zdrav. Jao, nešto si mi tiha, vidi koliki mikrofon ima, ništa se ne čuje. Nešto se ne radi, šta ćemo? Nešto, evo, dobro radi, ajde, predstavi se. Ja sam Aleks Ključer iz Novog Sada.
Iz Novog Sada, jesi ti baviš nekim streamom nešto kad imaš toliki mikrofon? Ako se ja stari crkvi, pa eto. Da. Kako si ti čuo za ovog SN-a? Koga pratiš? Ili si mi je sreo negdje na ulici, pa kao mogu bi da gledam ovog lika na streamu? Evo, gledao sam, i počeo sam da igram LoL i ono gledao malo na YouTube i vidim ja na tebi i ono počeo da pratim. Mislim da prvi klip bio Vreme za ribu. Pa ima dosta od toga, boga mi, jednu godinu dana. Koji ti je omiljeni klip? Vreme za ribu. Prvi mi je i omiljeni, a? Nije Tanky Fizz, a? Pa kakav Tanky Fizz? Kakav Tanky Fizz, smrda, smrdi riba. Hoćeš nešto da me pitaš? Ja baš sam jedan pokušao da uđem u custom, više puta nikako da pogodi veliko slovo. Biga, puno ljudi ulazi, brate, svi se trude, svi bi da uđu, a ono sporo ide, taj ti kaže. A ne može preko veze, Rofl slabe veze, ima viš da ne može ni na Omegle da uđe, brate, nemoj se uzdati u Rofla nikako. Rofl ni sebi ne može da sredi Omegle, a ne? A joj, ćeš nekog da pozdraviš? Druga, Srđana Katića i Stefana Vrenjanca. Eto, pozdrav i za Srđana i za Stefana. Hvala ti puno što se javio, car si. Vidimo se. Ajde, čas. Ajde, čas. Idemo još koji fan pa da završimo za večeras i dajme malo glas. Dobro veče. Dobro veče, kažite nešto. U programu ste. O, desi bre. Šta ima kod... Evo ništa, brate, malo s fanovima, šta ću, jubilarno, 30.000 pa reko malo da se proslavi, a? Jel red? Ba, šta kažeš? Ništa, nisam razumio. Nisi razumeo, reko, evo malo s fanovima da proslavimo 30.000, reko, red je. Kažem ti čestitno. Hvala lepo, ajde, predstavi se da znaju ljudi s kim pričam. Dominik Škrinjar. Pričali smo negdje prije. Jo, pa ja i ti smo pričali za Vikings of Heroes, jel' tako? Da. Ti se uključivao onda u onom streamu, pa znam ja tebe. Ti si nastavio tada da me pratiš nešto puno, a? Pa ja te pratim od početka. Dobar si. Dakle, kad je prvi Rašlijs. Prvi Rašlijs klip. On je bio žilava buba, brate, od januara pre dve godine, a? Ne, još on je zvezdi tam. Brate, ti si opasan, boga mi. I si bio ti na Infogameru, ne sjećam se da sam te video. Idem ove godine. Ideš ove godine, valjda će biti ove godine, SN da dođe. Vidimo se. Valjda ćemo se videti. Imaš neko pitanje za mene? Ne. Nemaš ništa? Koji je to fudbalski klub iza, čiji grb držiš? Od Osijeka. Od Osijeka? Ne znam za njih, nisam pratio. Sam se ne padam drugo ligu. Ne ide im baš najbolje, a? Ma, lopovi. Lopovi, hvala Bogu, svugde u ovom našem Balkanu, sve lopov do lopova, sve lopurde. Tako. Ćeš da pozdraviš nekog, Dominik? A neću. Nećeš nikog? Nećeš Ćofa Games? Evo, pozdravim Nikolu. Jodu. Banića. Da, sve njih. Eto, pozdrav za sve njih i za ostatak Ćofa Games tima. Hvala ti puno što se javio, pa se čujemo. Vidimo se možda i na Infogameru, a? Vidimo se. Ajde, čao se. Dobro veče. Ćao, čao. Jao, mikrofon ti je malo tih, ajde pojačaj ili nešto, ili primakni. Toliko traže SR 2 sata i onda im ne radi mikrofon. Ja, pa nemojte fanovi to da mi radite. Jesi namestio? Ajde, predstavi se, ne čujemo ništa. Alo, fane? Ništa se ne čuje. O, Bože, šta je ovo?
Kako me ne čuješ? Uopšte te ne čujem. Uopšte se ne čuje. A nije do mene. Ni reč jednu ne čujem. Stani, please. Stojim, evo, ne mrdam. Predajem se. Nemoj da prekidaš. Ajde, nameštaj brzo. Imaš 10 sekundi. Ništa. Ajde, brzo pozdravi nekog na četu. Čuje se srne, nemoj trolati. Ja ne čujem, majke, vidu su mi crkli zvučnici. Čekaj da vidim. Ma seru, bre, ne čuje se. Nešto mi pucaju frejmovi, šta je? Što internet šteka? Ljubože. Imam odličnu rimu. Čekam te 2 sata. A kako te ne čujem, brate, ništa? Ma kaki, ništa se ne čuje, brate, ne govoriš, samo se moj mikrofon čuje. Ajde, ti napiši, ja ću da odrimujem, ajde. Ne čuje se, pa ne čuje se, da. Iskopča se mikrofon. O, brate, ovo baš drugo traje. Ide da se vidim s nekim koji ima mikrofon. Brate, ti mi pošalji rimu na Facebook. SM Pro skočio na 100. Počeo da se klati, rofon se plati. Vredelo je sačekati, odlična rima. Rofol na kraju uvijek plati. Šta me, nešto spamaju ljudi, bože, gledaj. Ništa, hvala ti, brate, pa se čujemo. Ajde, ćao. Hvala što se javio. Namislite mikrofon pre druženja, brate. Evo ga Murta, gde si Murta? Jao, i ti si mi nešto tih, brate, šta je to, šta se dešava? Nemam pojma. Kako si mi Murta? Da se dere malo. Da se dereš, ajde, može malo, ja ću malo pojačan zvučnik, ti se malo dereš i kompenzovat ćemo. Ajde, predstavi se Murta, ja te znam, ostali te ne znaju. Ti si onaj momak sa grupe SN Armija što je odmah obario cicu na SN majicu. Nije prošlo 5 dana. 5 dana nije prošlo, on kači ovaj sliku i kao, ja vidi SN-e što se sviđa majica. Ja. Ja, Murta, opasan si Murta, opasan švalerčina. Biće gotove do kraja nedelje, rekli su mi štamparije, kažu do kraja nedelje treba sve biti gotovo. Imamo 100 majica u drugom krugu, verovali ili ne? Više, brate, više i to skoro duplo više. Mada ja sam naručio malo više, rekao, prošli put sam se nešto zajebao neki dečko, za malo nije ostao bez majica, bog te. Pa sam naručio 10 više, rekao, nek se nađe, ajde, nema veze. Sad ima a ja ne mogu ni jednom da ga sretnem, bog te, viš ti to? Hoćeš da me pitaš nešto ovako, javno? Ne znam, trenutno mi nešto šteka na kompjuteru, pogotovo mi šteka kad snimam, jer rof, ja, zahtevna je jako igrica, meni kompjuter uništava. Jedno sam kantere snimao s mikom, tako da... Dok ne uzmem novi kompjuter, slaba vajda, brate, nema. Moram samo ove nezahtevnije igrice. Šta kažeš? Ajde nešto da nam podeli, valjda će biti dobar, a? Opa, sa neki core waffle samo ovako, a? Tako nešto, a? Hoćeš da pozdraviš nekog Murta? Pozdravljam sve sa Sve sa grupe SN Armija, pozdrav lep za grupu SN Armija, najbolja grupa na fejsu, iako je banovano na 2000 ljudi, ali nema veze, još 2000 ćemo banovati, samo da bude najbolja grupa. Ja sam se banovao. I ti si bio... Murta, Murta. Ja sam samo pitan, imam ja šansu opet da bi moj na stream?
Ima, dobit ćete kad sam vam smutovao ono kad si kačio one linkove pa vam je skinulo. Treba mi tebi Lambertu dati. Tako da posle streama ostanite pa ću vam dati. Eto, dogovorili smo se. Ajde. Ćao se. Rofle, javi se. Ako dobijemo rofla, završit ćemo, majke mi. Sad idemo dok ne dobijemo rofla. Rofle, javi se, rofle. Rofle. Nema nikog ovde, ništa, nema rofla. Dobro večer opet, jel ima nešto novo kod tebe? Ima, ima. Awakening of Heroes majica, vidi, vidi što se ima. Sljedeći put kad bude jesenova majica, možda? Jesenova majica, dogovoreno. Hvala ti, idem dalje, ljute se, ovi kažu dva sata me traže. Godina prođe, rofl nikad, a? Dobro večer. Ćemo se zagrlimo ovako preko Megleja. Mogli bismo. Ajde malo samo pojačaj mikrofon ili nešto. Nešto si mi tih. E, čujem te, dobro je, bolje. Ajde. Dobro, pa ja se čujem normalno, ko me radi sve, ja sam namestio, jebi ga. Ajde se predstavi. Ja sam Aleksa iz Beograda. Iz Beograda, Aleksa. Koliko ti pratiš već SN-a? Pa znaš kako, brate. Prvi put sam vidio tvoj klip, ono, fazon, bio sam neko bronz i drugo mi je poručio onaj tvoj klip. Kako poslati bolju u League of Legends, mislim se. Dobro, da, taj najpopularniji od svih tih za LoL, dobro? Da, evo ta te pratim, tako nešto. Taj klip. I što si nastavio da me gledaš? Prvo ti kažem, ne znam, mnogo si mi zanimljiv. Mnogo sam zanimljiv, prvo ti kažem, ne znam, a? Hvala. Koji ti je omiljeni klip? Svi su dobri. Nemaš omiljeni, a? Ili ne možda se setiš? Ne da sad ti kažem. Češ da me pitaš nešto, ali imaš neko pitanje za SN-a? Pitanje... Ja nešto sam htio, pitanje sam zaboravio. Tako da ništa. Ništa? Češ bar nekog da pozdraviš. Jedan lik mi je, dok sam te tražio ovde, rekao mi da ga pozdravim, ali sam zaborio kako se zove. Mislim, standardno mama, sve to, prijatelj. Da nije rofl možda, on sad tuguje što ne može da priča sa SN-om. Pa je, neverovatno. Neverovatno, a? Da. Važi, ništa, hvati što se javio, baš mi je drago što sam te čuo. I meni, ajde. Pa se čujemo. Ajde, ćao su. Dobro veče. On gleda slike na Facebooku. Jesi ti tu? Moj sam. Jesi tu? Tu sam. Ja sam Vojislav, da. Šta bi, brate, 15 sekundi zapucao nigde te? E, pa pazi ovako, ja tebe tražim u 9 sati, znači ja radim domać i tebe tražim. Gde tu ima? Pa ne znam, vjerojatno kod tebe, a? Ajde, predstavi se. Ujel, kako se... Šta se desilo? Anonimusi napadaju. E, čuješ ti mene? Čujem te, odlično, samo pričaj. Evo vidi ovako sad. Dobre, ti meni kaži ti u Žabalj doći. U Žabalj? Ma ne, ja znam, šta ima u Žablju, šta ću tamo, brate? Aha, pa da bi organizio neki skup, bilo bi to lepo. Na skupu Žablju, koliko će vas biti Žabaljaca, troje, a? Pa biće. Biće, čovjek može i četvoro ako ti dođiš, a sad, a? Bio sam skoro nešto u Žablju, niko me nije prepoznao, brate. Nešto sam bio kod očnog. A vidi, dođi biciklom, blizu ti je. Pa imam ja kola, brate, doću autom, što bi biciklom dolazio. Pljaska mi se.
Gde su najbolje pljeskavice u Žablju? Jeo sam belo meso tamo, kod stanice u centru. Kod škole. I kod Joe su pljeskavice najbolje. Ne znam da se zove Joe, mislim da nije. Dobro, nije veze, nije bitno. E, Otkud ti Žablja da si čuo za mene, brate? Ja ih čuruga. Zar vi ne mrzite čuružane? E pa mislim, jesmo tu bili, ja sam mislio Žabaljci mrže čuružane. Su ljubomorni što im je selo veće. Pa te smo, neki možda, ja ne. Neki možda, dobar si Žablja. Jel ideš u Žabalju u školu ili si krenu u srednju? Nisam, ja osmi sam Žabaljica. A, do godine, hoćeš u Žabalju u školu ili ideš za grad? Za grad, bolje. Koju ćeš školu? Medicinsku. Medicinsku, dobar izbor, dobar. Budeš doktor. A, teško je to. Teško je, bi ga mora se uči svugde, nigde nije lako. Pa dobro, pogledat ću, ja gledam sam onaj klip tvoju. Koju srednju da upiše, ma da, dobar klip, dobar. Ne, tu, tu. Hoćeš nešto da me pitaš? Da, ajde, kad ćeš napiti ono za vrlo, ono tvoje? Ej, bit će 1. oktobra kreće prvenstvo, pa će biti par dana pre, definitivno. Pratim baš šta se dešava, sad sam malo skonto kako koja je grupa, ovo, ono samo čekam da se Fanatik malo vrati u Evropu pa da krenu tu malo da skrimu i opet tamo Koreja, ono, pola njih nije ni igralo, nešto, ništa nisu govorili, tako da vidjet ćemo. Ta grupa mi je najzeznutija, ne znam da li će i Victus da odere Fanatik ili će ovi biti bolji, to mi je zeznuto. Da, vidio sam baš zeznuto. Ove druge grupe, ajde još otprilike mogu da nagovestim sve, ali tu će biti, boga mi, najgušće. Fanatikova grupa. Tu idemo. 50-50 šanse. 50-50, tamo idemo patriotski, pa šta bude. Koji ti je omiljeni video moj, Jeseno, a? Pa da ti kažem, ja ono sve tvoje videe gledam, bio sam ono za jedan i jedan turnir i kad si pravio. Aha, i si igrao? Pa ponovo se opet odgledam YouTube. Odgledaj, si igrao turnir? Igrao turnir, nisam ja stigu da se prijavim. Nisi stigao se prije, eto, ja se kladim da si ti Žablja igrao i ti bio za svi 1000 evra. Ali sad 1000. Koliko je bila, prvi je bio 1000 nagrada, a drugi je bio 500. Nije prvi je bio 500. Nije, prvi je bio 1000, drugi je bio 500. O, Bog te. Reci šta je para, a? Zato je sad nema sad da napravi žurku. A dobro, skupit ćeš nekako. Skupit ću vam, bit će za žurku, će se naći. A hoćeš da pozdraviš nekog, Žabaljac moj? E, ja bih pozdravio mog druga, on je po tebe pokazao, Aleksandar drug, znači, burazer moj najbolji. Neka bih pozdravio, mami i tati bi čestitao godišnjicu braka. O, vidiš te kulturan, voj, Žabaljci, emancipovani momci. E, pa ja ti kažem da uđu Žabalj pa ćeš vidjeti. Morat ću da svratim, jedno kad budemo vremena svratit ću kod Joe na pljesku pa vas timam. Gde ste Žabaljci, evo me, kod Joe. Ja sam ti tu, znaš da ja si tu preko onog bašarišta stadiona. Ou, pa tu ja prolazim stalno, brate, iz Čuruga kad ide. E, pa tu sam ti ja. Tu si ja, ništa, ti onda gledaj kad vidiš crvenu Furiju, kad prolazi vamo ulicom, ti maši, ja ću ostanem. Ja ću skačiti s terase. Ne moraš da skačeš, samo mahni. Nabaviš SN majicu i onda kad mahneš, ja ću znati da si to ti. Stavim na štap, zakači i maši. Tako je, tako je. Ništa, hvala ti puno što se javio, baš mi drago što sam te čuo. Nikola, ajde pa se čujemo, ćas. Ajde. Ništa, uključimo još jednog fana i dosta je, ne mogu više. Ako bude rofl, valjda. Neće, nije rofl. Ju, neće biti gola žena, evo. Alo? Halo? SN. Zdravo, SN je ovde. Ja sam tu. I ti si tu, ali te ne vidim, im neke sise, brate, šta je ovo? Pokvarena? Ajde, predstavi se. Ja sam Stefan iz Novog Sada. Stefan iz Novog Sada, iz kog dela si Novog Sada? Telepa. Kako? Telepa. Telepa? O, Telepčanin, o. Koliko pratiš ti već SN-a? Pa jedno, sigurno dve i po godine. Dve i po godine? Upo, ja ne znam da li snimam dve i po godine, bog te. Pa tako, ne znam, prilike, možda ba, nisi gledao. Koji si prvi video gledao? Pa ne sjećam se baš. Možda je Žilava buba. Žilava buba, a koji ti je omiljeni? Pa ne znam, ne znaš, već slabo te gledam, nešto ne volim te, ali te gledam, a? Nije. Nije, ono jeste. A.
Kaži mi, hoćeš da pitaš Esena nešto? Šta kažeš? Razmišljaš, ajde brzo smisli, brate, treba još neko da se uključi. Pa da, ja zbit ću te sledeći put, ako vratim na tebe. Ajde, važi dogovorno, vada se i vidimo, namestiš tu kamericu, a? Pa, ajde, može, može. Ajde, ćeš brzo pozdraviš nekog. Pa, ja pozdrav za mamu i za druga Nikolu iz Vrbasa. Eto, pozdrav lep za mamu i za druga Nikolu, ajde pa se čujemo. Evo, ja tebi mašim kad već ti meni ne možeš, ti gledamo neke sise. Ćao! Ajde još jedan i to je to, ne mogu stvarno više. Gde je rofl? Nema rofla. Nema ovde nikog. Rofle! Rofle, javi se! Rofle, želim da te čujem. Nije ovo rofl. Dobro veče! Evo, čuješ se odlično, napokon neko ko se dobro čuje. Predstavi se. Predstavi se. Sad se ne čuje, vidi ga, ja ga pohvalim da se dobro čuje, on se ne čuje. Ja tebe čujem i na streamu. Evo, dobro je, ugasi stream, ovde me čuj. E. Rofl plače, nije upao, jao, jao, Rofle, jao. Ajde, predstavi se, nismo čuli, ko si, odakle si? Iz Bihaća. Iz Bihaća? Šta kažeš? Bosna i Hercegovina. Znam da je, ne znam ja gde je Bihać, brate, ja sam tamo rođen. Dobro, nisam baš u Bihaću, ali blizu. Znam ja sve to, ja, otkud ti ubi iz Bihaća da me gledaš, kako si čuo za mene? To je bilo da nam ima godine i pol. Jel da, šta si prvo vidio, stream neki ili klip ili šta? A, čekaj, to na njegovoj stranici ili tako nešto, a? A, koji ti je omiljeni video? Ne znam. Ne znaš, jel imaš neki ono koji je zanimljiv, neki, ne morate reći baš ovo najbolje, ajde, neki koji se, ono se prvi setiš. Aj, ponovi još jednom, samo malo glasnije, nešto prekida, mikrofon se gasi, izgleda. Ti su zanimljivi, Olaf Terminator. Olaf Terminator, Olaf Terminator, stvarno dobar izbor, brutalan klip. Hoćeš da me pitaš nešto? Šta ću ti pitam, ne znam. Ne znam šta da te pitam, mene, čali ste dva sata, a šta da te pitam, to ne znam. Šta? Sad sam ušao. Sad si ušao, a eto, odmah ušao i odmah na kod Esena, bok ti, vidi ti to. Neki me dva sata traže, hoćeš bar nekog da pozdraviš? Mamu, tatu. Mamu, tatu, bravo, bravo, mamu, tatu, uvijek pozdravite. Eto, hvala ti. Eto, dogovoreno, hvala ti puno što se javio pa se čujemo. Ajde, čas. Ajde, još jednog ćemo uključiti da pali, ja sam, nisam ni večera, bok te. Opet on, gde si? Alo, ne čuje se, opet zapucava. Ajde, nađemo nekog poznatog. Rofle, javi se. Alo, jesi ti Rofl? Nije Rofl. Ovo me prekide, neće. Neće pričati sa Senom. Rofle. Je me traži Rofl, da ga ja ne tražim bez veze. Ajde, još jednog i to je to. Ajde, ako se ne javi Rofl, gasim. Wow. Wow. Yeah. E, pošto se toliko obradova, baš mi drago što sam te vidio. Znači, gledam, da li ću da li neću, izgubio sam svoju životu. Jel da, ja, jebi ga ovo, ne znaš nikad kad će, kada stisneš da nađe. Kada sam osjeća, vrati, razgovaram sa tom. Jel da, jel moguće? Znači, na YouTube i sam vidim tebe i ono. Ma što ima veze, brate, vidit ćemo si uživo, dakle si, aj predstavi se. Pa, selo kod Čapca. Koje selo? Nemojte biti kod Šapca, kažeš biš selo kod... Slepčevici. Slepčevici? Slepčević. Slepčević selo. E, za ovo selo nisam čuo, majke mi. Bio sam u Šapcu, ali za... Slepčević. I koliko je daleko od Šapca? Pa, 15 km. Lep grad, Šabac, ja nisam znao da je to tako lep grad, brate. Pa, mnogo lep grad. Mnogo, mnogo lep. Kaže mi, koliko si ti čuo za Esena i Slepčevića, brate? Ovako.
To znači, ja sam počiniram LOL, uglavnom rekao mi neki druga. Da planiram sa njim, ja sam nešto igrao, to valjda bila četvrta sezona, ne znam, ja i smorio me LOL posle dve partije i prestao. I krenem ponovo 1.1.2015, znači ove godine, sad sam Silverije bio. I ne znam ja šta sam kucao po YouTube i naći neki tvoj klip gde si pričao sat vremena, nešto o ovome. Pričao sam nešto kao počinje nova sezona, znači nađi neku čempion, igrajte, da dođe neke velike divizije. Ja odgledam prvo dva minuta, smorio si izašao. Da, da gledam sad. Šta sere ovaj lik ovoliko, a? I posle ono ko 2-3 mjeseca, 4, otko znam kad sam već ono skonto šta je LOL i kad vidi ima skinovi, a ono, što više skinova već si baja. I kucam ja kako naći RP besplatno i nađem tvoj klip ono gde si pričao za WAF aplikaciju i od tada ono, subscribe-im te čim vidiš da bataš nešto za RP. Ono, kad si kažeš neki klipa iz RP, onda sam za interesu za tebi i subscribe-o te. Eto, baš lepo, baš mi je drago. Ili imaš neko pitanje za mene? Ima pitanje. Pitaj, pitaj, ajde, rokej. Evo sad ovako kao, recimo, igram ja ranked. I kao, slušam nešto kao govore da je najbolje da najveće divizije treba kao dobro da se farmaš, tako je, tačno. Dobro, jeste, da, što se bolje farmaš, veće se divizije. Ja ranked igram drugu supporta. Šta ja tu mogu da doprinesem timu ako se moj tim loš farma? Kad si support, ti si bukvalno glavni, znači od tebe sve zavisi. Jedan tvoj dobar var može da spasi ceo tim, znači jednostavno da upadnu u govna ili da vide neko da ide. Znači vardovi su ti sve kad si support, znači moraš da imaš celu mapu u šaci, da znaš gde je jungler koji će lane da genkuje pa da javljaš top laneru koji tamo gleda u minionu, mu kažeš begaj, begaj idiota, evo sad će te genkuje. Da gledaš mid kad će njega je genkuje, da vardaš u neprijateljskoj džungli, da znaš kad jungler ide gore, kad ide dole, da svaki prolaz imaš otvoren, pogotovo kasnije kad su team fightovi, ko za supporta je sad jako popularan onaj plavi item. Znači rade zmaja barona da ne izlećete tamo u, što se kaže, nebranjenu teritoriju, upadete u neku šumu, ovdje izgaze tamo, ne vidite. Znači vision i crowd control. Znači obavezno igri supportove koji imaju neki žešći crowd control. Thresh, Braum, Nami. Znači crowd control je bog kasnije u team fightu. Znači jedan dobar ulti rešava ti partije, brate. Znači vidio si šta ja radim sa Sejani ultijem i to. E, jungler. Jungler ti je uglavnom da vadiš ljude iz govana. Ako ih ne možeš izvaditi iz govana, onda ih ostaviš da se snalaze. Znači, ne posećuju ih nikad više, već guraju ono kome dobro ide. Znači, ako izgorate endlane, srušite turret, ovo ono, pa obojice idete na mid, pa obojice idete bot, ovo ono, i kontrola mape, da znaš isto, ako support ne može da varduje, da varduješ tip. Jako je bitno, na primjer, early game. Kao jungler dobro vardovati, ja igram to u normalima pa ni ne vardujem ništa, boli me uvo, ali na primjer kad igram ranked ja obavezno imam dva obična warda i jedan pink i obavezno staviš da vidiš da je jungler, to ti je glavna informacija, uvek da znaš koji on lane genkuje, odakle ide, gde, da counter jungluješ, to je možda i najbolja stvar koju možeš da radiš kao jungler, znači counter junglovanje, da čekaš u žbunu, stojiš i kad njih dvojica napadnju njega jednog ispucaju sve spelove ti izletiš, ubijete jednog, znači jako dobra stvar. I da igraš isto nekog junglera koji možda bude dobar late game, znači early game ti kao jungler možda doprineseš ako spamuješ jedan lane, ono genkuješ, ali za neku dužu partiju najbolje ti je crowd control, znači Skarner, Sejuan i šta je sad još popularno jako. Gragas isto, ajde, Gragas sa ultijem je kidao, brate, sad su ga malo nerfali jedno 3-4 puta, ali dalje možda se igra fino. Vrexa je, ajde, ovo ono. Ko igraš ti, junglere? Pa sad sam što počne da štiram Dajanu, pošto sam, htio sam kupim Janu za supporta i pomješao se kupio sam Dajanu. Da se gleda da može na junglera, pošto igram... Može, solidan je jungler, da, ali nije baš za solo kill. I onda sam i mirom, ono, odličan je jungler sada, što igram samo sa njom. Jako je laka za igru, ali ono, mislim, bukvalno sve što imaš je damage, ono, ako te fokusiraju ili nešto poduga si ga, da gleda. Tako da, koja si divizija? Ponekad, ono, Silver 2. Pa dobro, polako, kako si krenut igraš LoL skoro, brate. Znaš koliko ljudima treba po 3 godine da izađu iz bronze, a ne ti odmah Silver 2, brate. Igram nekom malo novom akauntu nekog mog drugog koji mi je i prvi put pokazao LoL, on je bronza, igra od sezone 3. Tako da ja malo igram onako kada... Ma super, brate, možeš ti da budeš i gold za kraj sezone opušteno. Možda. Kako je to, mjesec dana? Ma ima i više možda. Morat ću i ja početi da odigram baroni. Ma ništa, ja ne igram, nemam kad, brate. Kad imam vremena, slobodno uzem napravim neki klip, nemam da sednem vremena da igram. I baš sam pre neki dan imao jedan dan, rekao aj malo da vežam, da im koji su heroji dobri, malo igruži lom bubu, malo skarnera. Sad ne znam koga ću da mainujem. Sejuani skrljali, skarnera skrljali, a i banovan je non stop u ranktu, tako da ne znam šta ću. Pa dobro. Če ga biti posljednji za večeras, ili ćeš odličiti? Pa mislim da mi je dosta, evo već je 12, nisam ni večero i glas mi je polako izdaje, tako da. S tobom ćemo da završimo. Pobore.
Hoćeš da pozdraviš nekog? Znači, mamu, tatu, doktor Sokola, Džansa, Zalola i ostale. Eto, svaka čast, ličiš mi malo na Frogina. Sa doktor Sokolom, nekim ovih drugih zadeljenja. Svaki put ode AFK, i Radenke ode AFK, ide da jete. Ajde, više si mi. Ajde, čujemo se, pa se... Ajde. Pa hvala ti što se javio puno, kraj si. Ajde, čas. Ništa drugari, to je to, nemam više snage. Imam volje, nemam snage više, taj ju ne ovo. Daj da vratimo ovaj ekran, da odjavimo stream. Hvala se ima, oni koji se nisu javili, napravit ćemo megle druženje uskoro ponovo. Meni je jako žao što se Rofl, na primjer, nije javio da ga vidimo, malo da ga zezamo. Ali šta sad, ajde, čitat ćemo još minut porukica ako ima nešto, neko što je teo da kaže, a nije stigao na omeglu, pa da vidimo. Kaže, outplayer, volem ženske. Ko ne vole? Potrošio sam 3 sata na gledanje crnog ekrana. Kakav si crni ekran gledao? Hoće biti klip za Omegle? Biće. Neće biti odmah sutra, ali će biti. Kad ćeš u Velegrad, Inđiju? Ko zna. Parovi u pozadini, bez parova se ne može, majka samo parove gleda. Kad ćeš opet stream, za dan dva. 12 sati otišli ljudi da spavaju, a i ne voli svako Megle, ono će samo kastome da gledaju. Stream invazija uskoro. Koliko si platio Miki za boost? Ništa. Ništa, to je to. Koliko ti ja komp, poprilično nejak, kad hoću da snimam. Kad hoću da igram, mogu da igram fino, ali kad hoću da snimam, au. Da se zahvalim još jednom svima koji su večeras donirali, znači skupili smo, bilo je 108, 2, 30 i 35 dolara smo skupili. Hvala Zoniki, ako je to stvarno bila Zoniki, ja sad ne znam, nisam ispratio. Deo sam i na chatu da je ukebam, da vidim da li stvarno, ali nisam vidio, tako da je stvarno hvala od srca što je donirala 20 dolara, hvala Roflu što je donirao isto tako nekdo setak i svi oni ostali koji su spamovali to. Stvarno hvala od crta, evo skupili smo već 140 bokte za jedno 4-5 meseci ćemo imati za novi komp što me jako raduje, tako da naravno kad budem taj komp dobio napričamo video sve kako sam sklapao šta ono, tako da vi imate neke sate, savete kuće za sklapanje svog kompa i to, tako da ćemo sve ispratiti šta kupujemo, zašto kupujemo i to, tako da eto, hvala puno svima koji su čekali večeras i nisu uspjeli da se jave na Omegleu. Biće još, znači pravi sad češće, vidim da dosta ljudi hoće da priča i meni je zanimljivo popričam malo s vama, baš volim da vas vidim, tako da eto, a možete doćete na skup, biće uskoro u Beogradu. To neko troluje, nije Zoniki. Vidi koliko je Ibra dao Zoniki u 3 tvoja kompa. No joj biga, šta ima me, zovite Ibru da gleda malo SN-a. Hvala puno fanovi, dragi moji, hvala na 30.000 subova još jednom. Vidjet ćemo se sutra, bit će neki klip. Žao mi je što niste uspeli svi da uđete, ali ne znam šta nam kažem, je biga, tako je. Ajde, čujemo se, laku noć, ćao. Evo jedno srce za fanovi, ćao. Ćao fanovi. Ćao, čekaj da vam pustim reklame, da ostanete duže na streamu. Čekaj, evo reklame. Ćao fanovi, ćao.